Samo nek mi neko kaže da li se čujemo, pošto streamujemo, ja kažem, na dve platforme, ja kažem, ovde na Facebooku i na YouTubeu sa Martininog profila. Pošto s mog profila, Marko Vujković, koji sam napravio novi, ne može da se pokrene stream. Zbog čega, zaista ne znam. Znači, stream je totalno nedostupan. Malo pre sam snimio kratak live gde sam pozvao narod da se uključimo u 21 večeras, da pričamo malo opštene teme i teme koje se tiču naroda Srbije. Znači, da ne pričamo basne i bajke o pojedincima i da se bavimo kojeg šta, zašto i zbog čega, jer to ova opozicija i aktuelna vlast, ova gimnastičarska, želi od nas, od naroda, da se mi podelimo što više u 100.000 frakcija, da bi oni mogli lako da vladaju, kao što i uspešno vladaju do sad. Dobio sam mnogo vaših poruka, gde me pitate šta se desilo sa mnom, zašto sam nestao, zašto više ne šetam kroz grad Beograd, zašto više nemam nikakvu akciju. Pa evo, narodu da kažem, ja nemam dlake na jeziku, niti sam se krio nikad od nekoga, niti se plašim nekoga, čist sam pred Bogom, čist sam pred zakonom. Imao sam povredu leđa, jer sam sređivao nešto u kući, pomerao sam krevet na sprat, pa sam malo istego ligamente koje sam već imao, ja kažem, išijalgiju koju vučem godinama, zbog toga nisam izlazio na ulicu, a jutro sam imao novu povredu, gde sam prilikom ustajanja iz kreveta zakačio mali prst i do malog prsta i povredio ponovo. Ali dobro, ja kažem, krećem se nekako, guramo što se kaže, ne odustajemo od borbe, jer sad je borba koja treba da se nastavi i borba koja prestoji za narod Srbije. Najbitnije što hoću da kažem, zašto sam se večeras uključio, pošto mnogo od vas mi se javljaju inbox, pitaju me razne pitanja, ko za koga radi, ko je s kim u dilu, šta se dešava, zašto ovo, zašto ono. Narode, braće i sestre, ko za koga radi, ko zagovara bilo kog političara, ko želi da promeni nešto u ovoj državi, u tom smislu ja stvarno ne ulazim u tu priču. Zbog čega? S prostog razloga. Ja neću da dođem u situaciju da se svađam sa bilo kojim pojedincem iz našeg naroda. U kom smislu? Ne interesuje me da li je Pera, Žika, Mika, Laza. Ja se izvinjam, pošto vidim da ne mogu da se ubacim i u kadar na drugom telefonu, pošto dosta vas nema, ja kažem, opciju za YouTube, ili tako već kažete, da, pa sam mi rekao da se uključim i ovde. Šta je poenta? Stvarno me ne interesuje ko za koga radi. Ako je častan čovjek, ako veruje u Boga, ako se krsti s tri prsta i ide u crkvu, taj čovjek je za mene ispravan. A to da li će da blati ovog ili onog, to je njemu na čast. Ja sam u zadnjih, da kažemo, ne znam koliko dana, evo, danima, ja kažem, dobijam razne poruke od vas naroda, pitate me, je li ovo istina, je li ovo nije istina, ako ćemo da se bavimo, šta Marko Dujković jede u svojoj kući, od čega plaće račune, koga finansira, ako ćemo tom tematikom da se bavimo, hajde da napravimo onda pravi reality kao što su neki ljudi započeli. Pitate me zašto ne izgovaram ime i prezime. Pa ja nisam osoba koja se spušta na tako niske grane. Ja nisam osoba koja će... Maki, ako već tela se uključiš mikrofon. Uključit ću se, čujem me dovoljno, ja sam glasna. Šta, što neće kaži ime i prezime? Ću ti ja da kažem ime i prezime? Samo sekund, samo sekund, reći ćeš polako, doćemo do tvojeg dela. Ima više imena i prezimena, nije samo jedno. Šta je poenta? Poenta je, pustite prič. Priča... Kako? Što mi boli me glava. A, pa i mene boli glava i od situacije u državi i od cele situacije. Šta je poenta? Ja se ne plašim nikog. Ja sam toj dotičnoj osobi, a reći ću ime i prezime, Srđanu Žuniću, prošle godine rekao, u pola dva uveče, iz mog stana gde sam živeo kod majke. Hoćeš da dođem sad odmah? Ne plašim se, doći ću pešaka, jer ja opciju za taksi, opciju za kola nemam. Nikakav problem nije. Javno sam ga pitao kakav problem imaš protiv mene. I opet ću mu postaviti pitanje, samo čekam da se ja oporavim i psihički i fizički, da budem u potpunosti u normali. Vidjet ćemo se na ulici, Bog da zdravlja. Prvo stvar koju ću raditi, idem do njega
ispred njegovih gledalca, pošto većina koji ga prate ne znaju neke stvari o njemu, a ja ću uživo da pričam. Jer ja istinski pričam i ono što mi je na duši i što mi je na srcu. Jer meni se javljaju ljudi u inbox, što na Facebooku, što me pozivaju na telefon, jer sam moj telefon transparentno ostavio. Nemam čega da se plašim, nemam šta da krijem. Znači, slobodno, narode. A ima i tu još, kažem, neki pojedinaca koji su naprasno iskočili sa hvaljenjem pojedinaca. A do njih ćemo doći polako. Ali da se mi pozabavimo ozbiljnim temama koje se tiču naroda Srbije, a to je ova situacija... Daj, brate, izbacim iz kadra, ličim na leš, jesi normalno. Šta te briga, bre, pa mi smo prirodni ljudi, nismo namontirani, nemamo frizere, nemamo pedikire, manikire. Da se mi pozabavimo ozbiljnim tematikama. Evo, ponovo nam stavljaju kao glavno jelo da ručamo svi zajedno u našoj lepoj majici Srbiji, našoj lepoj otačbini, ove njihove propusnice za bazene. Ja se izvinjam, mačke imamo, usvojili smo još jedno mače, pa je sad došlo do okršaja. Prevrću se mačke, nažalost, izvinjavam se. Opet nas serviraju kao glavno jelo, da li ćemo da ulazimo u neke objekte sa nekim propusnicama, da li ćemo da se bavimo nekim glupostima, u nekim izmišljenim pandemijama. Evo, prođoše, ja kažem, 2 godine. Kijavicu imam, ja kažem, trenutno zapušen nos, ali to je zbog situacije koje nas zaprašuje iz aviona. Što je realno i očekivano. Nos ne može 2 meseca da mi se oporavi. Jedan dan prodišen, sutradan je zapušen. Prošle godine, ja kažem, su mi otpušili u potpunosti nos kad su bili suzavci, bojni otrov na ulicama. Evo, čujem još ove čaure koje sam popio. Tako da su mi tad otpušili nos, jer su mnogo više otrova ubacili u moj organizam. Ali da se mi pozabavimo ovim tematikama koje zanima narod, od čega mi živimo, narode, čime se mi bavimo u realnoj situaciji, u realnom vremenu, a to je situacija ove njihove plastične maske koje nosite svakog dana, gde vam sad u nekim objektima drastične neke kazne uvode, 300.000 dinara naplaćuju. Pa ja samo čekam, evo, otići ću ponovo, jer sam bio i u Lešću, i ne znam gde nisam bio, u kom pandemiološkom centru. Za bez maski. Evo naš novi član. Naša mala sovica. Usvojili smo macu roštiljku sa ulice. Zašto je roštiljka? Pošto legne na leđa, pa se onda mazi sa svima nama. Duša naša mala. Otići ću ponovo u sve te njihove tržne centre. Naravno, bez maske, bez dlake na jeziku. Uključit ću uživo i pozvat ću i policiju, običnu, ovu našu koja nas čuva, ove plemenite naše zaštitne, zaštitinare, kako i da ih zovem. Zaštitičetinare. To. Pozvat ću i njih, pozvat ću i komunalce, pošto sam komunalcima prošle godine za ove vreme pandemije uleteo, ja kažem, u njihov ovaj gimnastičarski štab kod mene u 45. bloku, pa sam im postavljao neka nezgodna pitanja, sretog komšija iz kraja koji je inspektor inače u jednoj stanici u policije u Beogradu, kaže, brate, ti si lud, totalno. Ne, nisam ja lud. Ja vrlo dobro znam šta hoću i znam šta radim. A meni je muka više da slušam priče za decu, tapšanje, dizanje neke halabuke, ko je kakav, zbog čega i zašto. To će Bog odrediti i pokazati. A vreme će suditi ko je kakav, ko je ovakav, da li je ispravan, da nije ispravan i sve ostalo. Pozdrav, Angelina. Ej, ti prestani tako da gri. Bebe ti mater. Pa ne, ona sad se igra sa kablovima. Ona se igra sa svim živim. Ne, mačka je čudo. Mora da se sklanja, on je sve živo. Tako da ćemo, ja kažem, da se pozabavimo sa ozbiljnim tematikama i ozbiljnim pitanjima. I ja nastavljam, ja kažem, tamo gde sam, prestani. Ne, mora da se sklanja u drugu sobu. Vidi, alo, sestro, iskuliraj. Dođi vamo ti, prebiću te. Pa malo preuzela grize, čudo je. Ipak, mala mačka, šta da radim. Ovo je beba. Tako da planiramo da nastavim svoju priču, da sam stao, nisam se nikog uplašio, pošto me ljudi stalno pitaju, jel se ti plašiš nekoga, zašto te nema na ulici, rekao sam vam zašto me nema. Nemam strah od nikoga. I kad izađem na ulicu, ja kažem i ti policajci koji su tu, oni rade u korist naroda,
Da li su korumpirani ili nisu korumpirani, da li rade za ovog ili onog, da li čuvaju, ja kažem, ovog gimnastičara, ne čuvaju, totalno me ne interesuje. Ja s njima nađujem, ne pričam telefonom, ne družimo se uživo, ne odlazim na kafu, ne dolaze ni kod mene na kafu. Ja ih pozivam, dođu na kafu, nikakav problem nije. Ako imaju nešto netransparentno što sam ja uradio ili sam nešto rekao što ne treba da kažem, vrata su im otvorene. Nikakav problem nije. Tako da planiram, ja kažem, malo da ih, što se kaže ono našem jeziku, neću da budem vulgaran, jer ne volim vulgarne reči, jer opet nije lepo da psujemo. Ovaj, Maki više voli to neki put onako da odrusi onako pošteno. Ali ovaj, ja da ih malo onako sprdamo kako treba. Ovaj. Eto, sinoć ja i Maki otišli do jednog pandemiološkog centra, pošto ima ženske probleme i u povratku vraćamo se i... Bože, to mora da se zna. I ovaj, pa dobro šta? Maki ima velikih problema. I vraćamo se iz te prodavnice tu kod nas u kraju. Kad ja vidim dva automobila, Audija zatamljena stakla, četiri neka čoveka u crnini obučena. Ja pogledam Maki i rekao, ovo su ili ovi kobre dabre, ili su izbije, nešto se dešava ovde. Kad mi prolazimo, tu ima jedan kafić i restoran, u kafiću, restoranu, lično sedi... Hvala sestra Šumaninka. Lično sedi ovaj, na ovog tatku, velikog brata, njegovo dete, sin. Ja pogledam u Maki, ja rekao, znaš ti ko je ono unutra? Kažu, nemam pojma, niti me interesuje. Ja rekao, pa je pametno što te ne interesuje. To ti je sin na ovog... Gde si bre, Kevo? To ti je sin na ovog velikog gimnastičara. Stvarno, kažu, ne interesuje. U ruku ni mene, Artur. Nisam rekao, ne interesuje, lažo, rekao sam da boli kurac. Šta si fin, jevad? Pa šta će, ja moram budem fin. Ovaj... Meni si išlo kući i nije mi bilo dobro. Tako da, ovaj, narode, ajde se mi pozabavimo ozbiljnim pitanjima. Jer svesni smo svi da kogod trenutno pozove na ulicu, naroda neće biti. Eto, juče je bio protest, ja kažem, nije bio protest kako neki govore, bio je skup naroda koji vole svoj narod, vole svoju otadžbinu, vole Kosovo i Metohiju. Da ne bude neka priča da ja pričam bajke. Meni je krivo što nisam mogao da odem, pošto vas dosta se javlja ovde, prozivaju me. Kaže, ej, ukočen možda hodaš. Ja sam se našetao. Za ove dve godine sam obišao uzduži popreko ovaj Beograd. Nema gde nisam bio. A svima ostalima koji mi šalju inbox, želim da poručim, pošto ne mogu svima da vam odgovorim, ja kažem, ponaosob na poruku, pošto se javljate u velikom broju. Eto, ja vas pozivam. Vi sad malo šetajte, snimajte, a ja ću da sedim kući iz fotelje, da klikćem i da lajkujem i da govorim sad ćeš i morati bravo! Sad ćeš i morati pošto si sjebaja prsti na nogu. Da, baš sam ih lepo udesio. Jes. Pošto sam mislio da zvone vrata, ovaj, to jest ne zvone vrata. Zvone vrata. Zvone vrata, kažu mi smo došli. Zvoni zvono na vratima, rekao da ustanem da otvorim i kako sam ustajao. Pozdrav sestro Ljiljo! Gde je naša sestra Ljilja? Vas jedinstvo, evo je, gde je to? Morala sam da je tako, znala sam da je gleda. Tako da, malo sam povredio prsta, ali ajde, Bože zdravlje, proći će. Mislim, mora će da prođe. Dobro, ako ne prođe, onda će da otpadne. Pa otpadne, šta otpadne? Samo palac da mi ne otpadne, palac mi treba, ovaj, neću moći da gazim bez palaca. Da, ovako si kao neće opis crtač. Ma, sad sam kao i crtač, sad sam iz filma. Horor i ulica Brestova. Ulica Brestova, ulica Brestova. Ovaj, tako da vidjet ćemo, ja kažem, kako situacija bude dozvolila. Ja imam neke planove u glavi, ludačke planove, da se ne plaše ove službe koje me prate. Nisu ludački planovi, ne planiram da zapalim Beograd, skupštinu, predsjedništvo i sve ostalo. Nisam dotle došao, nije dogorelo, ja kažem, do noktiju, ali dogoreće, ja kažem, narodu. Nisi skupio još drva da zapališ toliko? Pa nemam, pošto sam planirao nekom bratu da pomogne za zimu, da mu sredim peć i drva, ali taj brat otpada iz priče. Ali dobro, o tom potom doćem do tog brata. Ovaj, tako da planiram malo da se zezamo sa ovom vlašću, jer mi moramo tako, nemamo druge opcije. Mi nemamo opoziciju, nemamo ništa kao narod što bi konkretno trebalo da se dešava trenutno sad i da se borimo svi zajedno. Meni je jako krivo. Koji zajedno? Što je sinoć, jedan brat rekao, sam gledao uživo, kaže, gde ste bre foteljaši?
Ja rekao, neću da prozivam narod, nije na meni da osuđujem neko, možda ima problema. Kad si mi to rekao, još prošle godine, ali tako bilo? Kad su ustrali ustav. Ja neću da prozivam nikoga, da li hoće neko da se bori, ali neće, da li će da, ne znam, izađe na ulicu, ali neće da izađe na ulicu, da li će da se dere, ali neće da se dere, to je sve na narodu. Pa treba ih prozivati. Pa ja neću da ih prozivam, nema ništa od toga. Pa treba ih prozivati, zato što treba da se proziva. Što? Pa dosta više Facebook ratnika, šta bi podrške srce i sranje, pa ne treba. Neka ih, to samo pokazuje njihov obraz. Što mene briga? Jel te, a što se ti dereš na mene? Pa ja se ne derem, pričam normalno sam. Pa nemoj da se dereš na mene, znaš sam gadla kad se dereš na mene. Ovaj, tako da me ne interesuje da li ćete izaći, da li ćete me podržavati, da li ćete stati iza mene, da li će me sutra uhapsiti neko, da li će me neko gađati kamenom u glavu, to je sve do vas. Ljiljo, ti radiš špagu, brate. Pošto ti radiš špagu i stoji na rukama. Pa mogli bi, realno mogli bi. Ljiljo, hoćeš da te ubacimo, ajde klikni ako hoćeš da uđeš s nama u live. Imaš ti nešto pametno, kažeš, znam sestro. Samo da im. I pošalji onaj request na Facebooku, pošto ovde na YouTube ne možeš. Ovdje ti sutra razume ko Marice. Pa ima dola ovde opcija, request, uživo u programu. Čekaj, mislim da mogu ja da je pozovem. Samo sekund, Ljiljo, te ubacimo, pošto ti naša sestra. Samo sekund, evo. Ajde, upadaj u live. Pošto smo ljudi koji se kriju, nismo ljudi koji pričaju bajke. Ne mogu ni da duvaju, Ljiljo, slabo duvaju. Ajde, prihvati i uđi u live. E, desi, Januš, druže. Kažeš, pozdrav, Marko, ne da dereš Martinu. Pa neću da je derem. Ne, odraći te kad budeš došao, da se znaš. Evo, večeras mi se javio brat iz Holandije. Ovaj, kaže, brate, šta se to tamo kod vas u Srbiji dešava? Rekao, nemam pojma, rekao, šta se dešava? Rekao, nisam upućen. Pa kaže, evo Negotinu, kaže, ovaj, pa sestro, javi se na poziv, o majko, kaže, ovaj, u Negotinu, kaže, falsifikovanje glasova, kupljeni glasovi. Ja rekao, ljudi, o čemu se radi, bre? Pa to je opšte poznato. Imali smo ovog velikog satrapu gimnastičara koji je izašao. Imali smo, imamo ga još uvijek. Pa ne imamo ga još uvijek, nego mislim. Nemoj već u prošlom vremenu, molim. O majko, moja ga već otpisa. Nemoj, ne valja. Gde je izašao sa svojim tatom, ovaj, ali drugim tatom, pošto ima prvog tatu Vojislava Šešelja, ovom je drugi tata, Tomislav Nikolić. Pa izašao, ako se sećate, ono, dva džaka glasova, a ovo smo pronašli, oni su nas pokrali i ostalo. Šta kazala? Šta? Ne znam. Nešto je bilo, kaže, kreveti će ti deći glava, ali nisam bilo koje napisao. Nemam pojma. Ovaj, gde su izašli s onom pričom, znači. Vade glasove, glasove, bože, vade ove glasačke listiće, kako su ih pokrali. Sam ti rekla da je Ljilja... Kako ovo? E bre, Ljilja je... Čekaj Ljiljo bre, sad ćemo tu ubacimo. Ljilja je bre, čoveče... E, ali znaš koga bi još trebali da ubacimo? Našu Sandru Stošić, sestru. Ili Šumadinku. Ja, sjajno, ferite o prizvodnju. Šta je sad ovo? Sad je nema to. Sad te nema ovde, sestru, ja ne znam šta se ovo dešava. Quest request, ajde. Ne znam. Neće, ko hoće da pošalje zahtjev da uđe u live, nek uđe. Ja ne znam šta je sad ovo. Nemam pojma. Nešto za se. Ovaj, tako da, mi treba se pozabavimo tim temama. Znači, idu nam, ja kažem, ovi veliki mučenički izbori, gde će opet da se lome za fotelju, ja kažem. Ovo već je krenula kampanja uveliko. Prije neki dan je gimnastičar bio tu kod Merkatora. Trebao je da dođe da nastupa Bravo. Da nastupa, ja kažem, ovde u njihovom ovom štabu, ovde dole imaš opciju. U njihovom štabu. Ali nema je sad uopšte tu, ne vidim je. Čekaj, sad ću to probamo, ide. Ovaj, trebao je da dođe tu, ali se nije pojavio, ja sam ga bio čekao. Ne, na Viber, genije, kako ćeš preko Vibera da uđeš? Strašno. Ovaj, trebao je da dođe tu, pa nije nemoj došao. Nemoj sam na listi, jebno. Ne znam zašto. Ovaj, trebao je dođe, pa nije došao, pa sam ja ono voće, ja kažem, opet čovjek bio prehlađen, pa dobio grip, mi koji dobijemo grip svake godine, i ja odnesem voće, pošteno. Ali on se nije pojavio, dobro, nema veze, mislim, o tom potom, ja sam ovaj, neke planove napravio u svojoj glavi, koje ću da realizujem, ja kažem, uspešno, pošto moramo da radimo neke uspešne stvari, da bi narod progledao konačno, kako kaže ovaj naš veliko mučenik, da... E, jesi šao, majke. No, mnogo metanja ima. Pa ima ometanja, ma neka ih nakometaju.
Ja ne znam sad, Ljiljo, što ne, mogu, ne možemo to ubacimo, zaista, ne znam. Imaš opciju dole, ajde ubacimo sestru Šumadinku. No answer from lead, ja ne znam što je. Neće nešto, nema pojma. Ovaj, tako da moramo da se pametnim stvarima bavimo, jer očigledno je da pojedini ljudi koji se trenutno bave aktualnim temama ne bave se ozbiljnim problemima, bave se trućenjem i blaćenjem ostalih ljudi. Ali dobro, njima na čast, mislim, slobodno nek izvole, ja kažem, uvek postoji ona opcija, ako preterate i pređete granicu normale, uvek postoji opcija, ja kažem... Vraćanje na fabričko podešavanje. Pa, u bukvalnom prevodu, na fabričko podešavanje, postoje, kažem, institucije u koje ja ne verujem trenutno u Srbiji, jer, kažem, ne rade za korist naroda. A znaš, na kad nije bilo smetnje, kad god se mi uključujemo, uvijek ima smetnje, to je sasvim normalno. Dobro smo i uspeli da se uključimo, ja čekam ovde na YouTube da mi ugase u potpunosti. Jer svaki dan mi prijavljuju profili, nek prijavljuju slobodno, mislim, ja nemam šta da se krijem. Prijavljujte ljudi ako vam smeta istina, šta da vam kažem. Ovo, što se teo kažem konkretno bitno, treba da se bavimo mi nama. Da se sagledamo mi kakvi smo kao ljudi. Da odemo, ne moramo u crkvu da odemo, crkva nije merilo da li verujete u Boga ili ne verujete. Dovoljno da se pomolite Bogu i da kleknete, ja kažem, sami pred sobom i da kažete, ja sam takav i takav. Ti ljudi su mi pomogli, ti ljudi su mi odmogli, njima na čast. A ne da pravimo reality farmu i parove ovde uživo. Mislim, meni je to... Ne, ne, ovo je farma i zadruge. Pošto tamo, tamo je najveći šljam, tamo se najviše pljuju, tako histerišu, srčane, znaš... Pa zadruga, zadruga. I onda oni, mislim, debili iz prvnog mozga, navijaju, to sad glumri! Čekaj, sestro, šta da stisneš? Ne evo, sad ću te ja stisnem. Ne preći se njim na i tako dalje. E, ajde, sad, sad, brate, stisni. Prihvati sad. Šta god ti izađe, stisni, yes. A ne dozvoljavaju više ubacivanja. O, zašto? Pa evo je sestra. Evo je, sestra je ušla. Pa gde si bre, sestro Ljiljo? Dobrodošla. Evo ga, se jedan, a dvojica se obesila, gde ste junaci? Evo nas kod kuće. Evo kod kuće. Družimo evo se malo s narodom. Svi smo kod kuće. Hoćemo li da radimo nešto, ljudi? Pa nego šta ćemo nego da radimo? Dosta je više praznih ja priča. Ja ne bi da nosim pelene, prerasla sam to, ljudi. Pa, i ja svi kažem. Svi smo prerasli. Evo ja moram ponekad ovaj jednomesečno... A dobro, i to sam završila, i to sam prerasla. Pa ti, blago tebe. Ja još neću, blago, da sam sreće. Blago meni, deda mi se ženi. Biće pičke i njemu i meni. Tako je, sestro. Jel, šta ćemo mi da radimo? Ćemo li mi nešto da vatamo, da fatamo, da vežbamo gimnastiku s ovima malo? Da im dižemo noge, ruke, šta već? Pa evo, ja dajem predlog narodu, ja kažem, da napravimo jedan opšte narodni pokret, ali gde će biti transparentno sve. Može, može, odgovara. I da svi se zajedno priključimo, nema članarine, nema donacija, nema ničega, pošto nekim ljudima je upada prst u oko ako neko nekom pošalje donaciju. Pa, molim, meni je da. Najveća donacija i najveća sreća da se rešimo satrapa, ovo stalo... Tako je, sestro. Je manje bitno, mislim, da je bolje reći nebitno. E, to je najbitnije. Jer ako ljudi ne koje dupe spase, kako ću da mu ja onda spašavam? Tako je. Tako da planiramo to da napravimo... A vidi da mi je zašto, jer sam malo podebela, a i matora sam. A i mene, Boga mi kičma boli, jer konjine rade, zrače. Zrače nas non-stop. Pet konjina sam ovde registrovala. Da, da. Zrače nas non stop. A to narod ne primećuje. Kažemo, mi imamo ovde konja u kraju. Mislim, nije konj pravi, da ne pomislite da imamo konje. E, vidi, ja sam pokazivala dvojci, dve komšinice pokazivala. Da, neki da. Alo, metaju, svaka im čast. Ovaj, imamo konja ovde u kraju. Mogu da ga dupaju. Ne, mi nemamo konja, mi imamo mamuta. Pozdrav za me što mete, dupajte mi, baš se digo, evo ovako vrućije. Spreman da ga duvate u kupanje. To je naša sestra Ljilja za sam narod koji gleda na YouTube-u, koja nema dlake na jeziku. I takvi ljudi treba da se uključe. Ja vam svi zapotnicima, ali ovo je za špijune namenjeno, tako da niko ne vidi nešto loše u ovome. Zna se kome je to namenjeno, naravno čast i poštovanje. Ali to nas malo gleda, samo 14 komada. Pa, ko nema veze? Zato što je blokada, evo na YouTube-u 45 ljudi gleda, jer je blokada, mislim, ja kažem, meni je kanal na YouTube-u, ne vidi se. Šta je, blok, cigla, mama, cigla, a?
Pa, bukvalno. Evo ovaj novi profil što sam napravio, na njemu ne mogu da komentarišem, ne mogu ništa, totalno sam isključen odatle. Malo pre sam snimio live i pozvao narod i rekao... A pritom ne piše da si blokiran, da. To je interesant. Ne piše mi nigde da sam blokiran, evo, postaću ljudima slike da vidite ovu fascinaciju. I sad kad sam krenuo da kliknem, ja kažem uživo, opcije nema. Uopšte nema opcije. Ali dobro, mislim, to je opšte poznato. Prošle godine kad su videli da pričam... Kako bre, pa ti imaš bre toliko lažnih naloga, ne možeš da se uključiš, jebo. Šta će, ne znamo toliko lažnih naloga, šta će da živim? Lepa ti je ta šarena mačka, odakle sad ta šarena mačka? A, to smo usvojili, to nam je nova beba. To je nova beba. Nemoj da sve, da vidim, digni. Čeki, spala, trenutno nam pala je u komu, pošto nam je jebavala sve živo po kući. Sad ćeš da vidiš, ovo je... Sovica. Ovo je Sovica. Jao, lutača. A kao Rošti majstor, legli na leđa češkom. Gađali su je jajima u glavu. Duša naša. Znaš kako je bila? Gađali su je jajima u glavu i sva je bila jadna isprepadana. I onda smo je obrisali i ova jedna komšinica što je našla prva, odvela je kod veterinara i očistila od parazita i vakcinisala i ostala. Mi kao privremeno da je uzmemo. A imamo još jednog Pandurovića, tu je negde. Ja kažem, zavukao se, to je stariji. Vidiš. A ovo je fascinantna mačka za sve... Čekaj, jel to su ženke obe? Ne, ovo je ženka, a on je mužjak. Ali ovo je narode fascinantna mačka, ovakvu mačku nikad niste videli. Mačka koja legne na leđe i dozvoljava da je mazite po stomaku, one grize. Pogledajte. Čekaj dok ne vidi se. To je znak da ostane kod vas. Pa da, pa izabrala je vlasnika, ja sam to rekao. Mačka je fantastična. Ostane kod vas. Mačka to ne dozvoli. Pogledaj ovo majke ti, gledaj. Gledaj ko... Pogledaj, rastegnuta. Ovo ti je žvaka, a ne mačka. Žvaka, gledaj. A prede za sve pare. Prede, ne možeš da spavaš koliko. Znači, kao motokultivator. Plešo. Čuješ, čula je mene za gimnastiku i počela da vežba. Pa da, da. Ona vežba stalno, zato je zovemo Roštiljka, vrti se ko na Roštilju, znaš. Mače, Roštiljka. Gde je Pandurović? A Pandurović je zapalio na banan. Inače, au, krevet nas prati, imamo, pa ga zove, to zovemo banana, pošto se popne gore, pa šapom udara ko šarkaš. Da se mi vratimo na bitne teme, pošto vidim da narod odlazi i reći će, uključili smo se iz prdnje. Narode... Što je malo privatnog našeg života, kako to veze ima? Mi ovde imamo, mi toliko para primamo i donacija da imamo i da hranimo evo i mačke. Hoćeš ti pokazati bre, da držim pare. Ako neko ima mačku, neke pošalje, udomit ćemo mačke, nikakav problem. Mi smo ljubitelji, šalim se, kako me požadala. Evo imate jednu... Udomit ću vam odmah Marka. Joj. Grizolo jedno malo. On je teži za održavanje nego mačke. Dođi kod mene, budavi. Imate ovde jednu na lajvu, mačorčinu veliku, ali ona jede meso. Daj ti vidi narod. To samo pisaš što je žena. Moja keva, kako je? Ko kako je? Cvrle je odlično, mama. Cvrle, kako je cvrle? To je moja mama, cvrle je odlično, mama, nije mu ništa. Glavni borac. Evo ga na banani i spava tamo. Gde si? Kaži čao narodu. Ćao. Dobro veče. Gde si, curka? Ćurka, vidi kako se oprize, ćurka. Ne, sad je fascinantno, vidi sebe u ekranu. Sad vidi sebe, sad ljubi Marka malo, pa da. Šta je to? Ko je to? To je naš narod. Gde si, oprizuješ se, a? Ma ljubi Marka, liša. Vidi, liša mi ruku. Da prizuješ kobaja, sine, meso, da vidiš šta je pečenjorina. E, ova ti jede sve, znači jede kiflice, jede klompir, ja ne znam šta ne jede. Ova će da preživi sve moguće gladi i nemaštine. Razmišljam da ponese mačku sa sobom, pošto sad dozvoljavaju kućni ljubimce. A ova naša maca je... Šta je? Pustio, neka spava, više čoveč, ćeš da se nagončala. Planiram da je ponesem sa sobom, pa pozovem ove komunalce i... Jedna, počela se linja. Komunalce i policiju, sve da pozovem onako džuture i da kažem, evo, ja im... Si ti uključio u taj klub, a? Au, nemoj, molim ti. I da pozovem policiju i da kažem, evo, ja se prijavljujem sam, ne morate da me hapsite, da mi stavljate vi na masku naknadno, dođite, ja sam tu sa macom, mi smo bez maske. Pa da ih malo sprdamo onako, jer to zaslužuju.
Jer ma ja ovo više to bre ne nosim, bre čoveče. Da ti ja, kažem, ja to što ne nosim, moji pručice meni kaže, pa znaš šta, ti pelene sam prerasla, ulošci mi više ne trebaju, tako da ne konzumiram te preparate. Ko voli, nek izvoli, ja nemam nameru da se učlanim u klubu. Ma, opa, naravno. Mile, idemo do zore. Naravno, tako i treba. Rikiš me odavno, kod mene završio. Ne, mora transparentno, javno da napravimo, ja kažem, pokret naroda, gde će ljudi koji se budu uključili, ja kažem, u celu tu priču, ali zaista da ja se bore. Ja sam zaprva. E, ima, ja kažem, ja dosta zaprva. Ljudi se javilo, koji su ozbiljni, koji hoće da učestvuju, i da napravimo nešto, da konkretnu akciju radimo. Ne da budemo, reklama kazala, da se uključujemo ovde javno, pričamo, a da ništa ne radimo. Znači, da pokrenemo akciju. Šta nam smeta, to radimo. Znam, sestro, s tebe znam, s tebe ne brinem. Te stvari ne uvek, jel su ponovo da kuvaju u kašu vruću. Pa evo, opet. Pa kuvaju kašu, opet. Oni kuvaju kašu odavno, a ovi drugi kuvaju kašu da i ovo malo osluđenog naroda razlude, znaš. A oni ne prestaju da kuvaju. Oni nas kuvaju već 2 godine. Evo, dečko se danas opet prokakio, jebi ga dobio prolip. Pa dobro, on ima pri on ima tu verbalnu dijareju koja ne prestaje, razumeš, tako da. A što se tako slabo vidi? Treba ga da mu damo neki operativ. Da se mi čujemo ovde na YouTube-u, ja ne vidim to je verbalna komentar. Dijareja, znaš, ne, nema za to, tu nema leka. Tu nema leka. Tu jedino igla i konac da rade, razumeš. Tu jedino igla i konac da rade, pa da se to malo prišije. Pozdrav, sestro Vesna. Pomaže Bog što bi rekli. Znaš, ne vredi drugačije. Evo, neko je napisao, usta mu se više ne smrde. Ma to moja usta mama pre napisao. Da, moja mama za pa to je za našeg mačka. Zato sam je rekao, poslaćem o tome. To je naš mačak, ovaj drugi, imamo Pandurović. Imamo čak i Rimu. Maca Sam Felix. Se vidimo i u Rimu. Ima naroda, gleda iz celog sveta i treba da gledaju, ja kažem, realna dešavanja. Jer mi nismo ljudi koji ćemo da se krijemo kao pojedinci, šta rade privatno, a posle javno da iznosimo prlja veš. A ovo za pokret, treba da napravimo narode, nećemo praviti političku stranku jer mene politika u tom smislu ne zanima. Ja sam to rekao 1000 puta. Tek mene ne zanima. Znači da se ja kandidujem za nekog predsednika, bilo koju funkciju, mene to ne zanima. Iako bi mi nekad narod dao... Da imamo normalan i slobodan život, to mi je glavna kandidatura. Znaš to? Ti bi mogo da se kandidaš za predsednika samopovređivanja, brate. Pa, bukvalno, predsednik samopovređivanja. Da se polomiš i ubiješ od prsti. Znači da su neki prsti stretali danas, bilo u najavi lomljenje prstiju. To ti kažem, zato mogo bi da se kandiduje komotno. Ma show program sam. On kad god izađe iz kuće, on se vrati sa nekom novom masnicom ili modricom. Doktor da se ubije. Ništa, da će mu nadimak, nije Marko, nego sa pletkom. Ide i samliće si jedan deo pod tijela. Naručite još danas jednog sa pletka. Da. Kako imamo ovoga... Četničuljka. Četničuljka imamo. Imamo sa pletka. Sa pletka. Hvala vam još neko. Mora još neko da se javi. Pa ima, imamo još, imamo. Bibo pa i Rocksteadija. Evo ima, dobrovoljno sprdalo. Ne vidim... Lilja sprdalo, evo. Šta kažeš, Martina, znaš li šta je... Može, Lilja sprdalo isto. Dobro... Ja ne vidim. Za glavobolju osim lekova. Šta je dobro za glavobolju osim lekova? Da. Pa ja bih rekao, ali neću sam otavio. Ja se pitanje, Martina, znaš li šta je dobro za glavobolju osim lekova? Šta je dobro za glavobolju, sve mlekova? A Vesna kaže da se vidimo i to nego šta? Vidimo se, brate, glavom i bradom. Sve zavisi kakav je vid glavobolje. Ako su migrenske, Da ti dam ja ovaj mikrofon da se čuješ. Ne znam da se čuješ uopšte. Čujem se ja odlično i čujem i vidim. Vidiš kolika sam. Čuje se, ona se čuje. Čujem se savršeno. Ono mast, tigrova mast, ona je dobra za glavobolju. Definitivno. Čekaj, ovako kao... Izvolite, što imate reći za vaš... Ajde, nemoj da me podsjećaš na nekoga, molim te da te sad ubijem. Naš napaćeni narod. Jo, Bože. Pa šta kaže, poštovanje? Pa napaćeni smo, pošto se bavimo glupostima. Evo ga jedne štricu ispred skupštine. Ko je ispred skupštine? Sad mi javete da jede štricu ispred skupštine. A ko tamo? Nisam razumeo. Ko jede? Onaj... A Bebop i Rocksteady, pa neki? Ajde, pogađi, imaš pravo da pogodiš 2-3 puta. Sam pogodila iz prve, ali Bebop i Rocksteady.
Ja ne vidim šta, ne znam šta je, čekaj, ne mogu pročitati komentar. Poštovanje... A, Žunić, prejedeš te. Pa to ti kažem, pa Bebop i Rocksteady. A, pa isprozivo je sinoć Damjana, bože, ovaj... Posle... Evo ga, šta ti puno ispred skupštine? Pa nek jedan. Najavio live 27 sati ispred skupštine i jedeš triclu. Rekao mi jedan drugar, ja ta govna ne pratim, tako da me ne zanima. Pa ne, sinoć je bila priča, ovaj, dobio sam raznih poruka, ovaj... Kaže, evo ga ovaj što postavlja 5G mrežu i šuruje sa policijom. I ja kažem, samo sam rekao ljudima koji su mi to poslali, rekao, ljudi, ja bih na ulici prošle godine, celu godinu, a i dalje sam na ulici, nisam, ja kažem, u kući non stop. Tako da za te ljude mogu da kažem, dam obe ruke u vatru i konkretne stvari momci rade, svaka im čast za to. A ovi što pišu, ja kažem, iz inostranstva što se javljaju, ovi veliko hrabri mučenici, borci koji ne vade iz usta Srbiju, ali su jaki na društvenim mrežama. Samo im poručujem, ako ste tako hrabri i tako želite sve najbolje narodu koji živi u Srbiji i sve ste upućeni od polupismenih ljudi koji žive preko bare, da kažemo, a tek ćemo doći do tih ljudi polako, pošto ima ljudi koji žive tamo u blizini tih ljudi, pa se eto meni javili, kažu, brate, ti kažemo ko je čovjek i šta je u pitanju i od čega živi i kako se čime bavi. Ali me to uopšte sad trenutno ne interesuje, jer imam bitnije stvari da se bavim ozbiljnih tematika. Ovaj... Meni je vrlo važno da mi sad ostanemo. Što se tiče ti glavobolja, što kažeš imaš česte glavobolje, ovaj, imamo svi glavobolje, da znaš, pošto nas lepo zrače ovim repetitorima koji kod nas nema, znaš, koji kod nas ne postoje, kako to kažu. Ne, mi imamo konjice samo, naši, ne imamo repetitori, imamo konjice. Da, naši ovaj, vlastodržci kažu da toga kod nas nema, a ovaj, ima i tornjeva, i repetitora, i pojačivača, i čega nema. Tako stekala, da, koliko? Svi imamo glavobolje, to da znaš. Znači, ja svaki drugi dan... Glavobolje i sve živo. Ja svaki drugi dan imam glavobolju i to samo krene odjednom, kao da me neko probode ovako kroz mozak i onda krene cijela glava da me boli, da više ne znam šta me boli. Ja nikad nisam imala takve glavobolje. Pogledaj ti kako ona meni stavlja šapu na nos. Dosadan si, pričaj. Tu i ostavi je na miru više. Moja mačka. Mačka. Ovo, šta sam tijel kažem, daj da nastavim. Mačka posle morati... Morit će se. Ako vam ne pojede kablove tu. Neće. Jao, šovo je, ja, ovaj stativ što sam uzeo je, kažem, još prošle godine i sad aluminijumski. I ona uzela, devojka, haos. Znači da ga hoće da obori. Nema kablove, mota. Motaj kablove. Motaj kablove. Jel za 200? Mota za džabe. Jel mota kablove? Ova je naučena da sve radi za džabe. Jao, gledaj, molim te, pala u trans. Neka je, pusti je. Transica naša. Ajde pričaj, brate, skvijem. Da, ajde pričamo o konkretne teme, narode, izvinite što se malo bavimo mačkama i ostalim stvarima, ali to je, kažem, svakodnevnica. To je život. I to je život, mislim, mi nemamo dlake na jeziku, ne pričamo bajke, ne bavimo se. Samo imamo dlaka i ljubimce. Šta da? Da vozimo fiće, da se drndamo po centrima i kurcima, ali imamo mačke da se igramo i to je život. Imamo samo dlake na ljubimcima. Mi imamo zovrat u kući, imamo hrčka, imamo dve mačke. Sad nam fale papagaji, neki gimnastičare da umenim. Beži bre, papagaje, mani me. A dobro, e, kad ste rekli gimnastičare, idem ja danas u prodavnicu i mahinalno okrenem glavu ovde kod mene u ulici u neposrednoj moje blizini. Ni pet poštenih koraka gimnastičarski štab, sine. A, ja. Momentalno sam dobila takvu laganicu od dijareje, ono. Da. Ja samo kad im pustim, ja kažem ako ne mogu da idem u WC, to i narodu preporučujem. Ako ne možete idete u WC, samo uključite prvi program, kreće odmah, sam. Nema potrebe da pijete lekove. Ko ima zatvor, opušteno, dobije otvor odmah. Znači da se ne brinete. Brate mili, što mi kradeš patent, jebote, to je moj patent. Ti imaš i drugi patent, ti pustiš onu dvojicu ispred skupštine i odmah ideš u WC, znam i to si mi rekla. Narode, braće i sestre, vidimo se u skorijoj budućnosti negde na ulici, negde u nekoj normalnoj priči. Kad? Pa vidjet ćemo kad narod bude odlučio, ja kažem sve do naroda, što se mene tiče ja sam dostupan, ali... Nisi još ti dostupan, a nisam ni ja dostupna, ja moram prvo da vratim snagu zbog ovoga što je izašlo sve iz mene, ne znam gde se nalazim. A ti, ovaj, ta dva prsta, ako ne otpadnu, kad ih zalečiš onda.
Tako da još nismo ovaj, trenutno, trenutno smo oboje ranjeni poluinvalidije. Strašno. Ništa, drugari moji, da vam kažem jednu stvar, mene boli kičma, dobro, to mislim, boli pa boli. Ali ovaj, ja sam tu, vidite me da sam tu, znači ne krijem se, tu smo, uživo smo svo troje. Ma naravno. Znači zajedno jedemo, Bog na Zagrez i jedemo do kraja, pa šta na Bog da. Pa šta na Bog da, nema, ja kažem, ja sam jel krenuo nekad, ovu priču. Neko mora, pati, neko mora. Jel ovo, ovo ako budemo čekali, a vidim da već pripremaju u klečku, tamo smo javili... Da, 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 pa opet propusnice za bioskope, propusnice za pozorišta. To. Za bazene, ko hoće na bazen mora da ima propusnicu, ne može bez propusnice. Ali zato da, dobro, elita sedi po kafićima. Šta ti je bre Macu, šta se hoće na pojeći? Dobro, pusti je. Zato elita posle ponoći sedi u kafićima opušteno, a zna se ko je elita. Mi nismo elita, mi smo obični smrtnici, mi... Dišemo na, vjerojatno na zadnjicu, oni dišu vjerojatno na usta i nose. Ali dobro, polako, ovako oni potom. To, oni to nemaju, brate, milioni izgubili ključeve od guze, pa kak je na usta, znaš to. Pa to jeste, živa istina. To je javno već viđeno, nego da ti kažem ja jednu stvar, ja sam spremna, meni nije problem. Meni nije problem da krenem, pa nekle moramo, evo kod mene može da bude štab. Pošto nije toliko mnogo ovaj opasno. Lako se ulazi, lako se izlazi, štek ne može da se tupije, vrata su blindirana, pa sad, brate... Ma nemamo mi strah od njih, mi možemo šta bi ispred Skupštine narodne, možemo ispred predsjedništva, gde god poželimo, mislim, nema šta se krijemo. A o, brate, tamo mnogo smrdi je. Pa to i jeste, živa istina. Bravo, a i zračenje. Pa i zračenje je nenormalno. Zračenje svaki put kad odem, ova moja luda glava po zeleni, bukvalno, od, bože, po zeleni, po crveni. Evo, počne na zelenim, gotovo. Gotovo, po zeleno si. Ovaj, a tako da ćemo vidjeti, ja kažem, sve na narodu, kako narod bude odlučio. A ako budemo želi da se borimo, borit ćemo se. No ako budemo čutali, ima da nas gaze, kao što nas i gaze već godinama. A čekaj, pa. Marko, da ti postavim jedno pametno pitanje, mislim, može pošto sad šala, šala, ali sad je ozbiljno. Naravno. A šta ćemo mi koji smo normalni, koji nećemo da nas gaze, a ima nas malo? Naspram ovih ludaka koji će pre da skinu pantalone nego da izađu i da kažu dosta. To jeste. A takvih ima. Šta ćemo sad? Samo sekund, šta neće da mi odgovoriš, sam sve to izjavi sa mene kuraš, došao sam da čujem šta, ne, ja ne znam šta se dešava s ovim... YouTube-om zašto ne stiju komentari? Na YouTube-u jako brzo idu komentari, ne možda iskroluješ kao što... Došao sam da čujem da imaš šta, kažeš, ništa nisi rekao, neću da forsiti na tvoj život, tvoje strava, pozdrav, ne razumem. Pa ja sam narod pozvao večeras da uđu, da uđete, ja kažem da pričamo normalne teme. Ne znam šta sam ja to obećavao da ću pričati, mislim. A, vi mislite na onu priču što sam rekao za... Pa nisam ja seka persa da razvlačim priče po društveno-političkoj sceni ovde na ovim našim malim kanalima, ja kažem, našoj maloj televiziji. To ćemo javno uživo, o tom potom, ja kažem, približit će se neki ozbiljan protest ili neki vid dešavanja u gradu, pa ćemo uživo preko kamera raznih pojedinih ovih alternativnih medija, to, za njega, za Žunića, to. Pa ćemo mi uživo da pitamo, da postavimo konkretna pitanja, pošto se razvukao se papir, ja kažem, mnogo se još naroda javilo od onog mog zadnjeg uključenja, mnogo naroda mi piše svakog dana koji će svojim imenom i prezimenom stati za onih reči što su izjavili, a i, ja kažem, i dokaza se nagomilalo. Pa da vidimo kome je, kako kažu, častan obraz i kome je časno i sve transparentno u životu. To ćemo i satirično. Uraditi. I satirično. Polako, narode, ništa se ne brinite. E, ja sam dobila molbu od osobe koja se zove Mace Andonov. Aha, pa sestra iz Italije, znam. I ispoštovat ću u sestru. Može, slobodno. I sad ću da kažem to što mi je... Slobodno. Pošto me žena prvo ovaj, kontaktirala preko inboxa na... Ne grebi me. Preko inboxa na Face, a onda me je posle pozvala pa smo razgovarali. Žena je poslala 50 eura, posljednjih koji imala, dotičnom, jadnom, ubogom Neši veteranu. Da bi ajde, on je danas bio... Boli me uvo što je on bio. Da bi on te pare podigao i nju je posle toga blokirao. Znači, ni zahvalio se ženi, nije, kaže... Ajde,
to nisam razumela. Molim te, vrati se unazad, ponovi ponovo. Čekaj, ne znam da li se čuje. Ne, nego ometaju, čuje se nego sad nego ometaju. Ne dire kao. Rekla sam, rekoh, žena se zove Mace Andonov. Imenom i prezimenom. Ja sam pitala, ali smem da imenujem, ona rekla imenu i slobodno. Kaže, hoću da narod zna. Poslala mu je poslednjih 50 evra kad je bilo ono kupnjava oko šatora, oko šatora frke, priča. Panike i tako dalje. Čovjek je 50 evra lepo pokupio, ženu blokirao. Kaže, poslednje pare smo poslali. Kaže, još smo se nadali, moj suprug i ja, kaže da će da podele kao on i Marko. Monetrem, osačujem. Njemu ni ne treba, niti ga interesuje, ali i on pozivao ljude da odu da ga, da odu da ga posete. Podrže i ostalo dalje, sve. Podrže. On je izigrao budalo. Po meni budalo. Budalo, neviđeno. I ja kao sam to njemu i rekla. Izigravam budalu svuda, svakome i onda najebem ja na kraju. Od naše bede on ode 4000 grune, kupi mu cigarete, kupi mu vodu, nije bitno uopšte, znači nosio, posećivao ga i tako dalje. Čovjek je poslao pare za šator, 100 evra. Uzet je šator, šator je dopremljen ovde kod nas na adresu. Na našu adresu, znači, Martin. Znači, cijel dan smo se saplitali o taj šator. Ovaj pametnjaković ovde. Plaća taksi, odlazi, nosi. Plaća taksi, ide, tegli, nosi šator, montira tegli, šator. Montira. A posle bude iskuliran, posle pošto se pojavio... Posle dva dana kad je došao, Gajić, ćeš ti li ja? Pa pričaj. Posle dva dana kad se pojavio tamo onaj pukovnik, šta je već, pojma ne znam, nija, pukovnik, pokojnik, ne znam, nija, Gajić. Došao Marko da ga poseti. Prekim. On s njim dve, tri reči nešto preko Andruka, ono... Nije lep, ali nema vez. E, mi idemo da večeram u šator. Iskulirao ga ako poslednji govno. To je njihov obraz. Moj neka, majo. Ću pokazati svoj obraz. Da bi taj isti, isti dotični, ne želim više imena da im spomenem, muka me hvata, sada i ja zvučim kao farme i parovi, povraćam i se od same sebe, ali kad sam već načela temu, onda ću da završim do kraja ono što sam ja, što kažu, videla svojim očima i čula svojim ušima, tako i tu ću da završim temu o njemu, kompletno, zatvaram knjigu. Isto. Taj isti dotični gospodin je pljuvao toliko po tom Aci, Mackoviću, da je to strašno, pojao im je, dođe, jede kod njih u šatoru, oni doneli veterani prase, on pojao 3, 4, 5 kila mesa, on ga izbacio, ono, da bi posle, kad je veliki dželat, jel, naš raskrinkavač, Baj Žunić, otvarač konzerve, izašao na slobodu, pa da, došao sa njim u park, oj, pa unese stukakija su gaća sreći, joj, došao mi čekaj, gospodin čekaj. A jednu stvar smo zaboravili. Sa acom, joj. Jednu stvar, samo, se u guzu. Mogu samo da kažem jednu stvar, zapamti gdje si stala. Ne, samo ja ću da poručim, samo ću da poručim narodu koji je pratio moje dešavanje i poziv, apel narodu. Molim vas, izvinite, što sam uopšte pozivao narod da donirate novac, jer za takve ljude ne treba da se donira novac, jer se predstavljaju u lažnom svetlu za neke stvari, ono što nisu, što bi se reklo. Taj dan kad je bilo ona nasilna promjena Ustava, kad su menjali bitne članova Ustava koji dan danas ne znamo šta su promenili... A budi sa poštenje, reci šta sam ti rekla ja za njega još tada? Da je smrdao i govno... Neka smrdi. Neka završi, Martina. Ne, samo sam... Gde su menjali ona nasilnu promjenu Ustava i gde smo mi kao narod, realan, normalan, običan narod, tada Aleksandra Backovića nije bilo jer je bio na letovanju ili na godišnjem odmoru u Crnoj Gori, ali nebitno, ulazim gde ko ide i šta radi. Mi smo izašli, ja kažem, mi svi koji verujemo u neku normalu, u slobodu, u neke normalne stvari, normalne vrednosti, kad već hoćete da me vučete za jezik, da ja kažem nešto. Izašli ispred te nenarodne skupštine, okupili se, ja kažem, u jako malom broju, mi svi koji smo normalni realno u svojim glavama. Dobro, ekipa mala, ali odabrana. Mala ekipa, ali probrana. Znači, bez straha, bez ničega. Ja sam pričao... Nije bitan broj, bitan je svoj. Tako je. Ja sam izašao, ponao sam megafon. Nije bitan broj, bitan je svoj. Pričao sam malo na megafon, pametne stvari. Ko je čuo, čuo je. Ko nije čuo, nek pogleda, ima snimak. Nema Boga mi da kaže se... da smo se čuli unutra bolje nego oni. Tako je, to smo čuli iz prve ruke. I čula si i Ljilja, lepo. Iz prve ruke je javila osoba koja unutra radi. Ja kažem, unutra. I rekla je, inače neću da imenujem osobu da ne dobije, ja kažem, otkaz u toj instituciji njihovoj, naša je to bruka i sramota što se radi unutra. Kaže da ste grmeli jako i da je na lični poziv Ivice ovog Koferčića
zamoljena policija, pošto ipak on mora da reaguje, inače je bio i ministar policije, pa šta sve nije bio čovjek, da se moli vas ukloni gospodin dotični sa megafonom, jer mnogo bruji unutra, glava ih boli. Pošto im smeta istina da čuju istinu od običnog naroda. Inače, e pa sad maske, pitam... Svi maske bez. Pa pitam, ja kažem tako, evo... Hvala, da. Ko sam skrna. Pitam ovaj dotičnog acu Aleksandra Backovića, brate, te pitam, pošto su nekad bili braća, na ulici kada vidiš okrećeš glavu, sramota te od mene, ali nebitno skroz, ja ne ulazim u to šta, ko vi, šta vi radite, da li vas neko plaća ili slušate neke pojedince, to me ne interesuje. Gde si taj dan bio ispred Skupštine? Gde si uvek kad je bitno dešavanje? Hvala ti na onome što si došao sa narodom. Samo sekund, sesto, da ispričam ovo. Gde si onaj dan, ja kažem, hvala ti za ono što si došao sa narodom kad si poveo narod na generalnom štrajku, kad su nas maltretirali kod kola, gde sam ja dopustio policiji da nas maltretira namerno, da im dokle će da idu. Hvala ti za to. Ja sam čovek. Ali nije u redu to što se sad trenutno dešava u vašim, da kažemo, glavama i što slušate pojedine ljude i što vam polupismeni ljudi iz inozemstva, iz rasejanja, pune glavu. Rasejanje. Pa mora tako da kažem. Pune glavu. Iz razvrha. Jer to je jako žalosno. Ja nisam osoba koja će da ove stvari što imam šerujem po društvenim mrežama, da šerujem kako je neko dao iz koje fioke i šta je dao iz fioke. Da li je neko poslao ili ne poslao nekog advokata kad je bilo gusto. Jer meni se opet ljudi javljaju koji su iskreni i pošteni. Ja poštujem te ljude kao što oni poštuju i mene. A znaju ko sam i šta sam i da ne radim ni za jednu službu. A kamoli za nekog pojedinca iz ovog naroda. Znači sve što kažem, nemam papir, ne čitam sa papira, nemam bubice u ušima, nemam napisano na zidu ništa, pričam iz svoje glave. Dok pojedini moraju da očigledno čitaju neke šeme, programe i ostalo da bi uopšte bilo šta pričali. Ali da završimo ovu priču i da stavimo tačku na to. Šta će ko raditi u narodu? Da će me neko prozivati? Da će me pljuvati? To je njemu na čast. Bog na nebu vidi sve, pa nek dodeli svakome pravdu kako zaslužuje. Meni je samo jako žao u ovoj cijeloj situaciji trenutno u kojoj se nalazimo, a ta situacija je jako alarmantna, gdje pojedinci ne pričaju ni o maskama, ni o bockalicama, ni o bitnim stvarima koje se tiču naše dece. Ali se priča ko za koga radi, ko je s kim pričao. Ko je s kim pričao, da li priča sa policijom, da li priča sa Vučićem, da li priča s mojom pokojnom babom iz neba. Ko s kim ima sliku. Mislim, ko s kim ima sliku, čije dete sedelo nekom u krilu. To je jako jadno, bedno i žalosno. Ja nisam osoba koja će takve stvari da priča ovde na ovim mrežama, jer me iskreno ne interesuje. A ako neko ima nešto da mi kaže, eto, Bog dao telefone, imamo svi sad supersonične telefone, 5G i mreže, pa pozove i kaže, e, imam problem, ajde da se vidimo, da rešimo četiri oka. Ali ajde, nebitno je sve to, mi imamo bitnijih, ja kažem, tematika i trenutno dešavanja koje se dešavaju u našoj lepoj majici Srbiji, našoj otačbini, gde imamo mnogo jako hrabrih ratnika, što u Srbiji, što u rasejanju, što u nekom inostranstvu, rasejanju, koji se javljaju, ja kažem, svakog dana i hrabro kažu, to, brate, samo rokaj, samo šetaj, samo hodaj. Ali onda ako neko pošalje slučajno donaciju u smislu da pojedem, ili da se obučem, ili da kupim za porodicu da pojedu nešto, e to je onda problem, jer ja nemam pokret, ja sam ličnost, ja sam čovjek. Ali ako imam pokret, onda može sve. Misliš ti si fizičko lice? A, fizičko lice, nisam pravno, nisam, nemam, kako se kaže, sam mi zabodim mozak. Nemaš papir da si lud. Nemam papir da sam lud. Mislim, nemam dekrat ovo... Nemaš lud da si papir. Ma, mislim, strašno. Tako da, narode, nećete od mene slušati reality priču za laku noć, deco. Ja sam nešto njemu rekla pre neko veče i to sam razmišljala baš o svemu onako celokupno. Realno gledano, sad, možete vi da se složite sa mnom, možete da se ne složite, vaše pravo. Ali ja kad realno sagledam situaciju, evo sad ovako, da se razumemo, on je stavljao, znači, dupe u vrlo ozbiljne procepe, jel? Kad je išao da snima, da otvori ljudima oči, da je sve ovo jedna velika kenjarija.
Ja drugi izraz za ovo nemam, da se razumemo. Znači, išao je da snima tamo kod arene. Nazivamo stvari prvim imenom. Baš tako. Išao je da snima tamo kod arene. Išao je da snima na sajmu. On je ušao unutra koliko u sajam. Ludoko konj. Ušao je u sajam, pa su onda morali da mu to skinu, taj snimak sa YouTube-a. Zato što je jel preterao. Šta je uradio? To sam ja videla. Pa je on išao tamo kod ovih naguznih da nosi voće i povrće. Pa se još pošto i predstavio i to gospodin imenom i prezimenom. Znači, a nije išao po ulicama da bleji i da snima koje kakve gluposti, samo još što nismo gledali na onom Unseru, ja samo što još nisam gledala labudove kako plove po keju. Pa čekam i to da vidim. Sve ostalo još i to čekam da vidim i kako, ovaj, ne znam nija više šta lete golubovi, visokoletači ili niskoletači ili šta već, samo još to čekam da vidim. Znači, sve ostale emisije smo imali, svakakvog sadržaja i budalaština i nekih kao, jel, ajde da kažem, pametnijih. I ovo, ja sam njemu rekla, mislim, za sve to što je on uradio, i uopšte ne vidim šta je loše u tome da neko stvarno plati da gleda nekoga koji ima tolika muda i ko stavlja dupe u procep. Pa ne, to je problem. Uopšte ne vidim, mislim, problem u tome. Problem je za budale, ali za normalne ljude nije, pazi da ti kažem. Mislim, sad može neko da se složi, samo može da se ne složi, da se razumemo. Prvo, samo sekund jedan, da odmah razgraničim neke stvari. Znači, donacije nismo dobili ni od koga i niko nam ništa nije platio. Ja sam samo rekla, ne vidim šta je loše za nekoga. Ma i da su poslali ljudi, šta je problem? Ne razumem. U tolikoj meri. Znači, ne vidim šta je loše ako neko za tako nešto, nešto pošalje. Ne vidim u tome ništa loše. Ako neko vidi u tome nešto loše, slobodno može da se sa mnom ne slaže. Ja nemam ništa... Možeš obriš, ovo mi isprijete, blokira, neka pjure, kaj šta hoće. Ne, ne, znači ništa protiv, svako ima pravo na svoje mišljenje. Ali ja ne znam samo na šta je taj, ja bih volila da mi ljudi kažu šta je taj Unser njima učinio. Ne, ja bih volio samo da kome postavim. Kome su oni pomogli i volila bih da znam ko su članovi tog Unsera, osim njih dvojice. E pa ja bih volio. E, Srđane Žuniću, Aleksandre Backoviću, postavljam vam pitanje sad ovako javno, dajem vam challenge ili izazov javni. Da mi pokažete imenom i prezimenom vaše članove Ujedinjenog naroda Srbije. Ja znam samo za dvoje ljudi koji su iz rasejanja, to je ovaj veliki mučenik Ratnik Svetla, gde su se ljudi javili... Ima 15 profila, misliš? Ma, da je 15, bilo bi super. Pošto po pismenosti možda ga prepoznaš na keca. Pa, otprilike. I znam za gospođu iz Saforide, s kojim sam bio prijatelj, pa me napljuvala i rekla sam, ja izmislio priču za bolesnu majku i sve ostalo nebitno, totalno... Zna ona ko sam i šta sam, pa bih molio tako eto javno da izbacite na vaš zid, pošto vi sve javno kačite, koji su članovi tog Ujedinjenog naroda Srbije i ko je osnovao taj Ujedinjeni narod Srbije. To me baš jako zanima. Ko je, da kažemo, osnivač pokreta to. I kako za vreme tvog, da kažemo, odmora, gde su te nasilno oteli, kao što kažeš, 5 meseci u kući, kako ti stranica nije ugašena? Ako se vodi na tvoj ime, kako ti kažeš, master administrator si. Ali ispade da nisi master administrator na stranici i da pokret se ne vodi na tvoje ime. Jer opet to je transparentno javno prikazano, ja kažem. Tako da, mislim, nećemo da se igramo mačke i miša. I one fore, ne može da se komentariše, ne može da se lajkuje, ne može da se komentariše, ne može da se lajkuje, zato blokirani. Što blokiraju. Pa naravno. Zato što blokiraju određene ljude. Neka. I zato što se plaše, verovatno, da im neko ne postoji neko pitanje na koje će onda gospoda morati da krenu da odgovore sa da se napadne. Ma neka, opušteno. Debelo dok, opušteno. Dok ispusti nešto. Niz ovaj... Ček, Ivane, ček, osnivač je samo Srđan. Aha. A Srđan je možda napravio priču u jedinom novinarstvu Srbije. Proveri u APR-u ko je osnivač. A u APR-u ne stoji da je on osnivač i da je on pokretač pokreta. Uđi na APR, imaš ga. Što je meni jako žalosno, evo je Martina pored mene živa, zdrava, prava, normalna. Koliko smo normalni, kažem, u ovoj situaciji živimo u nenormalnoj zemlji. Gde bi ja, kad bi pokretao bilo kakav pokret, pošto sam ja terorista, optuženi, prvomučenik, ne znam kako ne, da se nazove. Državni neprijatelj. Državni neprijatelj broj 1. Ja bi otišao sa svojim imenom i prezimenom da osnovem pokret, ne bi pozivao bilo koga drugog.
Ne bi dupe nečije stavio u procep danas, sutra da dođe neko da me ubije. Ne bi se pokret vodio na moje ime. Pa naravno. Ali dobro, mislim, svako radi kako želi. Mislim, to me totalno ne interesuje. Ja ne ulazim u to da li ćete vi nastaviti da me gledate ili nećete. Da li ćete podržavati UNS ili UNSR, kako već nazivaju, a kažem, normalni ljudi koji se javljaju. I iskreno boli nas dupe za to. Tako da li ćete gledati ili nećete, mi ovo ne moramo ni da radimo. Mi ovo sve što smo radili do sada, mi smo radili iskreno, da bi... srce iz duše. Da bi narod ovaj, osvestili i da, i da bi se progledali. Ovo zlo skinulo. Ako nećete da skidate zlo, živite u tom zlu, jebate. Ako hoće da se ostavite napuze samo neki zlo, ja neću. Trtite se, kako, guženje, šta me briga, bre. Ja više da izigram ničeg majmuna, a neće ni on, jer mu ja neću dati. Nećemo. Tako da... samo napred. Tako da, narode, uključite mozak. Mozak imate, ja se nadam. Koga ćete podržavati? Mala. Koga ćete podržavati? Koga ćete pratiti? To je na vama. Ja ne osporavam da li neko ispravan ili neispravan. Vi procenite sami. Ja ne kažem za sebe da sam cvećka najbolja na svetu. To će odrediti, ja kažem, kad bude došlo onaj trenutak. Ja sam zato rekla onda prošli put u kratkom onom obraćenju. Slušajte šta ko priča. Znači, slušajte. Prestanite samo da čukate po tastaturi kao manijaci, da šaljete srca, podrške, to nama nikome od nas ne znači, niti nas boli uvo za to, nego slušajte šta ko priča. Tako je. U jednom momentu kaže jedno, posle dve sekunde kaže nešto totalno suprotno onoga što je rekao dve sekunde pre toga. Znači, kontradiktuje sam sebi. Uzmite i slušajte šta neko priča. Mačka se zove Sovica. Mačka se zove Sova. Znači, roštilj majstor. Tako da, jo. Sve što imam da kažem, uopšte me više ne zanima koga ćete da pratite, šta ćete da radite, da ćete sada da uzmete da nas pljujete ili nećete, zabole mi za to dupe. Ja od vas ne živim, nikome niti lebom ranije od vas da bi, ovaj, da bi sad meni nešto značilo vaša podrška ili vaše blaćenje. Jebe mi se da vam onako realno kažem. Vidi, Martina, da ti kažem da prekinemo tu glupost. Ma bre, ošte me ne interesuje. To je jasno i nisko do bola. Ako hoćete da živite kao robovi i da nosite brnje celog života... Ja hoću samo jedno da kažem. Ja neću... Jedno i najbitnije. Dajem javni apel svim youtuberima, svim poznatim ličnostima, svima koji se bave bilo kojim dešavanjima, tematikama. Evo od sutra, uradite nešto korisno za društvo u kome živimo, a onda pljujte sve ostalo. Da ćete... da odete da komšiji iscepate drva, snimite to, kao što sam i rekao prošli put. Da li ćete da, ne znam, šta god da uradite, snimite to i okačite viralno na ovim društvenim mrežama ili na YouTube, pošaljite na moj mail, nebitno, gde god hoćete. Pošaljite mi na Viber, imate moj broj, ja sam broj svoj ostavio transparentno. Šta postaviti, tagujte nas. Tagujte me slobodno, ali uradite nešto konkretno. Pomozite da komšiji ne umre krava. A ne da blatimo komši da li dala litru ili dva litra mleka. To je jako žalostno. Upravo tako. Znači, nemojte da se bavimo glupostima. Jer to baš ova vlast hoće. Ovo je veliko mučenik, gimnastičar. Oni mogu da se pokoljemo. To i hoće. Jer plan je da se razjedini i da se razvodnimo kao narod. Pa mi smo sveće razvodnili. Mi smo postali na 10 frakcija. Ovi podržavaju UNS, ovi Marka Dujkovića, ovi Damjana Kneževića, ovi ovog, ovo je ono, čekajte, narode. Jel mi svi živimo u Srbiji? No jok. Gde živimo, na planeti, ne znam. Ja živim u paralelnom univerzumu. Ma, mislim, glupost, ja se bavim glupostima, neću ošto se bavim time. Znači, ja sam rekao, ako želite da uradimo nešto konkretno, da se bavimo ozbiljnim tematikama, tu sam, javite se. Znači, da radimo konkretne stvari. Ne da idemo da snimamo po protestima. Mene narod pita, što više ne snimaš po protestima? Nema više. Pa neću da snimam, izađi iz kuće, bre. Digni dupe sto kreveta s te fotelje, siđi s ormana, bre. Padni sa lustera. Ali izađi na ulicu, radi nešto konkretno. Nećeš ti raditi ništa konkretno time što ćeš pljuvati nekoga na društvenim mrežama. Veličati čoveka je ravno đavolu. A veličajte samo Boga i u Boga verujte. A kako veličate neku pojedinca, i mene, ili bilo koga... Nikoga. Nikoga ne veličajte. Ne dišite u nebesa. Ne pravite idole. Ne pravite idola od ljudi. Jer ako budete pravili idole od ljudi,
Vi ste ravni, isti kao i što su na vlasti. Mi imamo sad jednu, ja kažem, farko, farko, bože, imamo jednu, kako se zove brevo, farma. Imamo jednu farmu, gde imamo gimnastičare, botove, i imamo botove, gimnastičare u narodu. Podeljeni smo. A onda imamo treću frakciju, gimnastičare, botove. Mislim, čekajte bre, da smo mi ludi bre? Da smo mi još te normalni? Nismo. Nama deca idu u školu sa maskama. Teško. Decu nam vakcinišu, bockaju. A mi se sada bavimo, da li je Damjan Knežević pričao s njim s policijom. Ja bih samo postavio pitanje svima, evo ovako javno, koji su ikada jedan protest napravili. Evo, ja sam prošle godine, samo sekund, nije protest, on je bio skup građana koji se bore za našu otadžbinu, za Kosovo i Metohiju. Samo bih postavio pitanje, pošto pričate da je ovaj udbaš, onaj udbaš, podsjećate me na onog velikom učenika s kim sam, Bože, sačuvaj, snimio jedan live uživo, pa su me ljudi napljuvali, Srđana Babovića, gde je rekao da smo svi mi udbaši što imamo reklame na ovom YouTube-u. Molim te, on je plemić i knez, nam je tako. I Virko, a dobro. Ovaj... on je... ne, bro, ovaj, deski Toljko, pa Toljko, kako ga zovu. Ma mislim, nebitno, neću nikog da vređam, izvinjam se što vređam. Ovaj, šta sam tijel da kažem? Ja sam postala Hare Krishna. A ti si odletela. Ovaj... više nisam iz ovog naroda. Ja kažem, da uradimo ljudi bre nešto konkretno. Deca idu u školu s maskama. Lepo ti čuči, Martina. Čemu pričamo mi? Sprdamo se bre, totalno, pa pravimo bre reality, alo ljudi bre. Pa da li smo mi bre normalni? Tačno, Vučićev cilj je da uništi postojanje. Pa naravno, pa mi nemamo opoziciju. Mi imamo, ja kažem, s jedne strane, pazite, a ovo je grubo rečeno. Zvučaće jako realno. 95% naroda boli kurac. 5% naroda, to smo mi. Normalni ljudi celo ove priči. Koji hoćemo da uradimo nešto. To je 5%. To je ono što se ja pitam. 5%. Greška. To je ono što se ja pitam. 70% naroda boli kurac. Onih 25% žive do jaja. I mislim da će da im bude sve super. Imaju kinte, razumeš, i jebe im se za sve. I boli uvoj za decu i za sve, gledaju kako će decu da ostave što duže u školi, da ne moraju da ih skinu sa glave, razumeš, da im ne skaču po mozgovima, a onih 5% smo mi koji nešto kao, nismo toliko nosati, ali su nam govna već došla do ovde, a sa druge strane izgrađen metro, pa nam govna idu u mimohod, ovako, znaš. Da, da, pa sad će ovaj Veski reku. A sad kad nas budu zalili kofom govana, onda će nam trebati onaj snorkel, znaš, da možemo da dišamo. Ne, ali mi je krvao, nije mi odgovorio na onaj moj javni poziv ispred Skupštine, a ne narodne, naravno, kad sam govorio da iznese palačinke da ponudi narod, i pa gleda narod došao. Nema ga da se pojavi. Da sam ja bila pored tebe kad smo bili prozivali to. Palačinak pa smo dobili kurčinu, brate. To. A, mislim, strašno, sad to od njih možemo i da dobijemo. Ajde, narode, da završimo ovu priču oko razvodnjavanja naroda. Verujte koga hoćete. Dižite koga god hoćete u nebes. Stavite i sliku na zid, pa slavite i slavu ako želite. Kao što su stavljali ono Slobinu... A, maj, Slobinu i Titovu sliku. I dalje neki ljudi nose, ali dobro. Neću da ulazim to, ne vređam ljude. Ne pravim od ljudi da li veruje u Boga ili ne veruje u Boga, da li je peder ili gej populacija, da li veruje u, ne znam, u Hare Krishnu ili mislim... Totalno je nebitno. Hare Krishna. Meni je bitno da mi uradimo nešto konkretno. Tako da dajem javni poziv, opet, upućujem svima. Znači i ljudima koji se snimaju uživo i koji se ne snimaju uživo. Uradite nešto konkretno u vašoj zajednici, u vašem okruženju. I snimite to i pošaljite, tagujte me. Ja ću biti srećan zbog toga. A to, ta statura, udaramo što jače, glasni smo, od toga nema ništa. To njima i odgovara. Pazi, to je mrtva stvar, to je činjenica. Ma, užas. Što se tiče pedera i lezbike, ja nemam ništa protiv, neka rade šta god hoće da radi u svojoj kući. Radi što, brate, ja što se mene tiče da jebi se sa njih 10 u svojoj kući, ali nemaš da to da nikome ni iznosiš, ne nabiješ na nos. A kanalizacija nema je. Pa nema sestro kanalizacije, šta će nam kanalizacija? Nema, šta će nam kanalizacija? Ko je još vidio da nam treba kanalizacija? Mi imamo pojedine delove Beograda koji nemaju dan danas vodove. Pa kamo li kanalizacija? Evo Altina prva. Kažu divlje naselje, čekajte, ako ste dozvolili gradnju, pola ima kanalizaciju, pola nema. Septičke jame u 21. veku. Nadomak Beograda naselje. Altini, a klizišta na Altini. Čekaj bre, a šta ćemo s ovom, nije Surdulica bre, nego ova... neka Luđerica bre, ova bre... najveće divlje naselje u Evropi bre.
Samo mi je mozak. I meni isto, nebitno. Ako neko zna neka kaže, ovaj, tu na domac Beograda. Mislim, strašno, mislim, ajde ljudi da se bavimo konkretnim stvarima, što kaže naša sestra Ljivija. Znači, ajde da se uključimo, svi zajedno se borimo protiv ove vlasti, jer očigledno nam želi dobro. Ovo sve što se sad dešava, oni trljaju ruke, mole Boga da to što ne može trajati. Oni trljaju ruke da se mi zaratimo da se poubijamo na ulici. Neće morati samo da više da izmišljaju ni propušnice, ni gluposti, ni viruse, ni sojeve, ni ništa. Biće opušteno, vidjet će, razbili smo ove veliko glasno govornike na ulici, sad ćemo opušteno da izgazimo, opušteno, niko neće izaći, ne verujem niko u nikoga, napravili smo to što smo želeli, šta smo dobili, nemam pojma, mislim. Ovako, samo da ja nešto kažem. Mi moramo da vodimo računa o jednoj stvari, mi smo svi ljudi. Ma naravno, pa svi smo od krvi i mesa. Ja završim da kažem, molim. Možeš, sestro, slobodno, izvini. Od Boga smo svi stvoreni da živimo slobodno i normalno. I to trebamo da očuvamo, jer to nam je sad u velikoj opasnosti. Nema sad, naravno. Ja sam ovaj, i onaj, ovaj je onaj. Sad smo svi u govnima isti. Ma svi smo u govnima u kanalizaciji, treba se borimo da izađemo iz kanalizacije. Nama su, ja kažem, evo, mislim, ja kažem, nek me blokiraju i ovde, baš me brine. Samo da završim. Ajde. Izvini, sestro. Znači, mi nismo u kanalizaciji, mi smo u govnima. Debelo u govnima. Mi više nismo ni iznad, ni nema šta. Mi ono jednostavno dišamo na slamčicu izvan govana da preživimo. Tako je. Jer oni su provalili, oni gledaju to sve. Oni su jako mudri. Pa kako ne? Pa prvi 10 ljudi koji uđe su oni. Znači, mi moramo da budemo sad mudri da im kažemo, e, sad je ovoga dosta. Ajmo sad mi da okrenemo list. Ne moramo mi javno da idemo, ja ću sad ovo SMS poruke, kako je se dešavalo ranije, SMS poruku, skupimo se i izvolite, ko hoće dobrodošli, neće njegov problem. Baš da. Ali da mi sad koji smo normalni i želimo da živimo normalno, kako nas je Bog stvorio, normalne, slobodne, da imamo problem, dala, pa izvini, nije u redu. A čekaj, samo jedno pitanje. Jesi ti nešto primetila? Pa to je ono što sam ja rekla, uskoro će nam trebati onaj snorkel, znaš, za ronjenje, da možemo da dišemo, pošto ti da nas poru. Tako je, vrati Đole. E, jesi ti primetila nešto? Bili su se povukli sa propušnicama, jel? A sad odjednom, posle svog ovog sranja, sad su se opet raskurčili. Sve oni gledaju. Naravno, videli su, nema sloge u narodu. I videli su da u narodu nema sloge i sad će da nas... Sad će da ga metnu. Sad će da ga metnu, sine, i to ima da bude ono, dosta, znaš, ali od pozadi će da krenu. Ne, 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 narod još uvek ne veruje kad sam rekao da je ovaj potpisao obaveznu vakcinaciju za celo stanovništvo. I dalje narod ne veruje u to. Ja to znam. A samo je pitanje, kad će taj papir izađe iz fioke da se završi ta priča? A to narod i dalje ne veruje. Oni misle, proći ćemo opušteno, nećemo biti kao Australija, kao pojedine zemlje. Mi ćemo biti pošteđeni. Ćemo biti još gori nego Australija, ovako. Ja se bojim da ne bude gore. Ovim tempom ćemo biti gori nego Australija. Znači gori, ne vidim ništa. Mnogo... Komentar zato što je bledo dole kod Ljilje, zato i ne vidimo komentar. Mnogo onoga što sam ja rekao od prošle godine ostvarilo se. Idu komentari preko mene. Da, idu, ali nama se pojavljuju dole u tvom delu ako tebe je belo iza tebe pa se ne vidi. Zamrači prostoriju. Ugasi svetlo. Šalim se. Šalimo se malo. Ovaj, čekaj ne. Da se okrene. Ne, od svetla se... Evo, Eniju kaže, Eniju i u Borči nema kanalizaciju u kanalu. Ma znam sve. A smrdi ljudima kuće... Ma dobro, tebi je jedno naselje pa srbiste. Jeste. Pa jeste, živo istina. Pa dobro. Lako ćemo mi da izgradimo kanalizacije, daj da mi prvo izađemo iz ovih govana u kojima se sad nalazimo. Baš tako. Evo ovo. To je ono što ja... Ma mi smo potonuli... Ovo će tek da bude jako gadan problem. Oni gledaju svaki mig. Da, poznam ja sve. Zato se i pokušaju da pričaju ponovo o propušnicama. Da. Jer su videli kako oni rade. I čekali su zimu, zašto? Zato što je hladno, zato što je zimu. Narod neće napolje, hladno mu je da se boli na ulici, kad sam ja pričao. Zarađimo toplo je. Zato što je tad frka, tada treba i grejanje, tada ti treba sve ono što ti ne treba preko leta. Pa da, ma znam sve to. Da ti sve treba, znam zato sve. Su, zato pa narod preko leta, zima, oni uvale. Uvalio sam guzu u slanu vodu, brčko sam se, a sad je problem kad treba dođem za Beograd. Otišao sam da se ubodem da bi otišao da umočim bulju u slanu vodu. Kad bi narod samo znao koliko mi se ljudi javilo, običnih ljudi, koji su primili
neko od švedskog stola ovu bocu. Kaže, brate, ja, kako da se spašavamo? Ma, mislim, strašno. A šta, od, zašta, za kupanje na moru? Ma, ide. Od mojih kolega, koliko njih se pričam. Pokajalo što je na, primjelo i koliko su najebali, a koliko njih je otišlo u večno lovišta. Ma, mislim, strašno. Što je meni evo, žalostno. Evo, kod mene se žena oteže ko mačka. Pa, da. Znači, oteže se ko mačka. Još kao je poslali naša poruku da dođu po još. Ma, da. Mislim, o treći komad. O treći komad slanine. Znači, ljudi moji, žena, kao i iz logora, ako ste gledali one filmove, nekad ono logoraši, oni... Da. Ma nema, mislim, žalosno. Mislim, ja kažem, svašta nam rade, trujnost, 21 godinu s neba, mislim, baci otrov konstantno svakog dana. Zadnji dve godine su pojačali. Pomaže Bog, Adski Lada. Gde si, brate? Ovaj, pojačali su, ja kažem, celo ovo ludilo. Pa naš brat, Adski Lada. Pojačalo se, ja kažem, ovo ludilo iz aviona, da bacaju... Kad otvorim od oko pola 11, svako večer, mogu sad da navijem po tome. Da. Pa dronovima idu, ljudi, čovjek je snimio, poslao mi inbox, slušaj, evo, sestro. Ma pokvarna jaja smrde non stop, to su nam izmenili, ja kažem, ko zna šta nam bacaju, pa svi isti, da kažemo, urin imamo i sve ostalo. Šta je poenta? Čovjek je snimio u Srbiji dron. Pazite sad ovo, mislim, zvuči ludo. Dron je snimio koji ispušta neku tečnost. To jest, da kažemo paru, kao dim. I poslao mi. Pa da. Kaže, brate, izvini, ne znam kako da ga, ono, izmontiram. Ja rekao, ja nemam opciju, nemam kompjuter. Da ga izmontiramo, nekom ću poslati koji ima kompjuter, da vidi narod. Mislim, strašno. Imam i onaj snimak dronom, to mi isto prijatelj poslao, imate na mom kanalu. Da pogledate. Au, udari me, upade mi nešto. Dron koji pljuje vatru. Gde imam drugi telefon, ne možeš kada imam broj. Imam. Čekaj, jel onaj, Marko? Kaži, sestro. Jel onaj dron što pljuje vatru, jel to snimak? Ne pljuje vatru, ovaj ne pljuje vatru, ovaj je ispušto, ne kaže, neke otrove. Ispušto je, pa vidi se na snimku. Znači, vidi se. A i uzmite, ugasite svetlo, mislim, ugasite svetlo napolje, bože, ja pričam gluposti. Izađite samo napolje, znači na ulicu. I uzmite jaku baterijsku lampu. Šta ćete vidjeti što leti u vazduhu, nećete ni sami verovati. To je živa istina. Znači oni u sobi ispod jastuka. Ovaj, šta? Kaži se sve. Na telefonu onu svetiljku. Ma obično svetlost telefona, mislim, nema šta je, kažem. Eto, i vidi se, znači sve ono se samo vidi. Lud ne vidi, ko neće da vidi. Ma, ja kažem... Ja sam jedno pravila kod komšinice do pola 11. Da. I vraćam se i sad, naravno, pošto sam, hvala Bogu, čorava, moram da upalim da se... Čekaj samo, sestro, Druškane, mačka se zove Felix, oj, bože, Felix. Ova maca koju smo usvojili zove se Sovica, a ova druga je, ja kažem, to jest mačor, on je Pandurović, ja sam ga prozvao Pandurović, ili Crle. Crle se zove. Nastavi, sestro, izvin. Dobro, jesmo rešili s mačkama? Jesmo. Eto, narod interesuje mačka. Da ja znači, vraćam se od komšinice, znači, zaglavila sam do pola 11 uvečer. I Bogu hvala, pošto sam ja čorava, minus 11 dioptrija, to nije malo. I moram da upalim svetlo na telefonu da se ne skandrlja me lode po ovom mom trotoru rupa koliko hoćeš. Da, pa znam se. I sada ne bi bilo po sklopovima i šta ti ja znam, padanje i tako dalje, moram da upalim. I slučajno uperim. Da. Skoro imaš šta da vidiš, samo tako, brate. Samo ako hoćeš da vidiš, vidiš. Ako nećeš da vidiš, ako se praviš lud. Mogu da te bre udarim po nosu, istinom ti će reći nisam vidio, nisam osvetio. Ne, verovatno je sve, mislim... Ja zato pričam, mi moramo ozbiljno da se pozabavimo prvo gorućim problemima. Gorućim temama. Ja sam samo rekao, evo, gorućim problemima. Ajde sada da stavimo tačku, svi zajedno. Ko je šta radio, ko je šta pričao, ko se bavio. Bilo šta je bilo, daj da se sad vadimo iz ovoga. Daj da se izvadimo iz ove septičke jame, pa ćemo posle kad se oslobodimo... Postoje institucije gde ćemo postaviti ljude koji će raditi svoj posao pošteno. Pa, brate, pa na sud. Imaš protiv mene nešto, smetam ti, uradio sam to i to, lagao sam, ubio sam, šta god sam uradio. Na sud, brate, i pošteno. A ne, sad ćemo da se pljujemo, što me danas boli duša. Boli me danas duša, javljaju mi se ljudi. Iz jednog tabora, iz drugog tabora, trećeg tabora, četvrtog tabora, petog tabora. Ovo je pljuje ovog, ovo je pljuje onog, ovo je priča ovo, ovo je priča ono.
kaže šta se dešava ovo, brate. Pa mi smo se podelili u milion frakcija. Da li je ovaj ovo uradio, da li ono je uradio ovo, da li je ovaj postavio ovaj repetitor, da li je ovaj pričao sa policijom, da li je ovaj rekao da neće više priča s ovima. Ljudi bre, pa dajte bre, uzmite se u pamet bre. Ja ne znam šta je više problem. Tako, mi žuti kolibu. Aj, pa mi se gori, gore situacija u problemu. A, hvala Bogu. Znači, situacija u problemu, država u kanalu, mi ne, ja ne mogu da verujem i dalje da narod ne vidi situaciju. Prodavnici 1000 dinara meso. O čemu mi pričamo? Hrana otišla u nebesa. Ulje 250 dinara. Na akciji ulje 220 dinara. Čemu mi pričamo? A ja sam zakupila pre neki dan akciji. Ma mi smo prestali, ne koristimo ulje uopšte više. Koristimo mast. Evo, ja sam ga kupila pre neki dan na akciji i kupila sam bateke pileće sa karabacima na akciji. E to je ono što treba narod da se interesuje. Šta od čega živimo? Znači, šta jedemo? Od čega koje su i kako cene? Živimo? To da ne pričam. Na, što ja kažem, na 15 žile se natežam. Paste na akciji za zube, mislim. A, gluposti, mislim, neće se... Ja nisam do ljudi koji će da priče narodu i da... Pošto me mnogo njih proziva, brate, pričaš priče, samo priča. Pa ja krenem na delo. A taj što proziva, nek uradi nešto konkretno, nek pokaže primer delu, ja ću prva da mu skinem kapu. Mislim, isto, ako je pričati isto, i kritikovati, isto, a... Isto. Ajde, brate, mili, da si toliko jak, imaš muda i hoćeš, ajde, pokaži se, jebe mu mate. Pa. Pokaži se. Uradi nešto, pokaži, što kažu... Javno. Pa, ja kažem, pa, samo nek pokažu dela. Ja uradio i molim. Dela nek pokažu činjenično stanje gde se nalazimo, u kakvom smo kanalu. Znači, otiđi, uradi nešto konkretno. Ja nemam problem, sutra, ja sam već odlazio, ja kažem, i do predsjedništva, i prozivao se s onim, ja kažem, pripadnikom iz Kobri, pitao gde je veliki brat, pa mi odmahnu rukom, kaže, beži, neozbiljan si, pa mi posle pritrčavaju policajci iz javnog reda i mira, kaže, brate, pretero si ga, znaš, možda to da budeš uhapšen, vređaš predsednika, vređaš ovog, vređaš onog, pa čekajte narode, pa hapsi brate, stavljaj lisice, stavljaj u zatvor, šta god treba, ali mi smo u problemu, daj da rešavamo problem. I ti svi pripadnici javnog reda i mira, i policija, i vojska, i svi, vi svi živite u Srbiji, vi svi živite od tog dinara što zaradite, ali neki ljudi nemaju više ni opciju da zarade. Evo, odlazio sam u proteklo vreme za razgovore za posao. Ukucaju na društvenim mrežama Marko Dujković kraj, doviđenja. Pola njih, ja kažem, drže ovi naguznjaci. Pa kad čuju, kaže, ma teraj ga bre odmah. Delim flajere za posao, niko neće da me pozove. Jel im je pozovu, pa kao, e, znaš, ja imam neku političku povezanost, znaš, sa nekim strankama, pa bit će to kompromitujuće ako dođeš kod mene u kuću, pa ovo, pa ono. Pa šta sad, ne razumem, narode, šta? Treba da se stavimo ono stup srama, ne razumem šta je problem. Hajde da uradimo nešto konkretno. Evo, dajem javni poziv svima, pošto za pojedine ljude znam šta rade konkretno, jer ih viđam na ulici i znam i sam sam odlazio i u park od ekonomskog fakulteta i snimao te iste migrante i jurio se s migrantima po ulici. Hajde da uradimo nešto. Bio sam u situaciji da su povodili noževe, opkružili me. Ja rekao, važi još da koljete, kolji bre, ali ovo je moj grad, ovo je moja zemlja, a ti si dođoš. Nemam proti tebe ništa. Ne kažem da si pobegao da tamo cvetaju ruže, ali ne možeš, bato, da se kurčiš u moje zemlji. Kraj, ende, doviđenja, završena priča. Pa nisam poginuo. Čekaj da ti kažem samo. Stani, polako, smiri se. Ma naravno. Ja sam žensko. 5 komada sam odavde iz moje kapije ja žensko izbacila. Ma naravno. Golih ruku. A muškarci sede na prozoru i smeju se, kažem komšija. Ma, znam sve, bre. Da je smešno. Da, da. Pa tvoju sam guzicu sačuvala, ja znam da se bijem, imam muda, šta ću s tobom, mučeniče? Ma, nemam komentara, mislim, jako žalosno. Ljudi, ja vas volim i pozdravljam, idem da završim nešto, samo pa ću da se vratim kasnije. Noge kako na ramene, lako pozdrav, Martina, gledamo se. Gledamo se, sestro, i čujemo. Znači, ljudi moji, ja žensko 5 komada izbacujem napolje golih ruku. Ma, znam sve. Ba, ja sam čekaj, bio u situaciji dole. Ja to mogu da uradim. Ja sam u situaciji bio jedno večer. Narod to ne zna, evo sad ću reći narodu. Neko je gleda uživo, neko nije. Ja sam bio u situaciji dole,
kod ekonomskog fakulteta je, kažem, u parku. Mi ga zovemo Picin park, ali nije uopšte. Mislim, bio je nekada, ali više nije. Pa je Picin park. Pa, to je uopšte poznato. Bio sam u situaciji gde sam naleteo na 50 migranata, što Afganistanaca, što iz ne znam kojih zemalja. I krenulo je koškanje, videli su da ih ja snimam i par me njih pita na njihovom jeziku i ja rekao, do you speak English? Ja engleski dva različita sveta i niti me interesuje, niti želim da ga učim. Jer to nije moj maternji jezik i ne interesuje me. Taj jezik je, to je pogan jezik za mene. To je moje lično mišljenje. Ja ne znam nijedan osim srpskog. I krenulo tu koškanje nešto sa mnom, vamo tamo i ja rekao, kakav problem vi imate? I okrećem se, oko mene prolaze naši sugrađani, naš narod. Niko da stane pored mene da kaže, brate, ili imaš neki problem, okružili te, podili noževe, štangle. I šta se dešava? Ja opušteno, lagano, mic po mic, izvučem se nekako. Vidim, na ulici stoji automobil, to jest kombi, policija, ja priđem, ugasio sam među vremenu live, ja rekao, ajde ih ne kompromitujem, pošto znam celu priču, da su potpisali marakeške, briselske i sve ostale sporazume, da moraju da im čuvaju pozadinu, zadnjicu, da kažem, da se izražavam negativno. I ja kuc kuc na prozor, gleda me policajac, kaže, ne razumem, otvara prozor, kaže, izvolite. Pa rekao, ja da vas pitam, pošto sam bio okružen sa 50, da li su mudžahedini, da li su normalni ljudi, da li nisu, ali imali su noževe. Gde ste vi? On me gleda, kaže, pa tu smo. Rekao, tu ste, šta, čekate da nekog tamo građanina neko izbode, pa da skočite, ne razumem. Pa ne, brate, znaš ono, pa znaš, mi nemamo ovo, pa ono, nemamo nadležnost, pa nemamo ovo, pa nemamo ono. Rekao, čekajte bre malo. Ako je ovaj veliki gimnastičar, Aleksandar Vučić, potpisao te sporazume i dozvolio da ti stranci uđu u Srbiju i da rade šta god požele, a vi živite na naš račun, običnih smrtnika, nas naroda, mi vas plaćamo, a vas boli uvo. E, pa onda narod mora da uzme, da kažemo, mač pravde u svoje ruke. Ja, druže, to je zamršena politika, to je ovo, to je ono, ne mogu sad ti objašnjavam, znaš, ja sam počinu ovo, ono. Ma, druže, ja tebe poštujem, prijatelju, brate, da si počinu i kapetan na belu lađu. Ali ti nosiš uniformu koju narod plaća. Narod te sponzoriše da izađeš na ulicu. Od naroda primaš platu, a ti očigledno ne radiš svoj posao. Ti ćeš, i onda je krenula tu ona priča, daj ličnu kartu, ti ćeš meni da govoriš da radim svoj posao, ne radim svoj posao. Moj, evo ti lična karta, proveri, taj sam i taj sam, na toj i toj adresi, ni kriv, pošten, kako hoćeš, proveri. Ali druže, ja sam među 50 stranaca bio koji su naoružani u mom gradu, Beogradu, gde sam rođen i Beograđan. I koji ozbiljno su pretili da te povrede, to što nije... Znači, vi niste odreagovali, vas nema nigde. Ja sam već mesecima prozivao vas. Pa ste onda pošaljete dvojicu, trojicu u uniformi, pa prošetaju kod ekonomskog fakulteta, pa su, tu se kreću. Čekajte bre, ko je lud? Zida vam ovaj veliko mučeni gimnastičar Beograd na vodi, koji je finansiran iz našeg džepa. Nema Abu Dhabi stranaca, nema Kineza, to se finansira iz budžeta grada Beograda. Ne iz budžeta Srbije. Toliko ne priča javno. To su ozbiljne tematike. I onda dovodite strance koji su ovde, da kažemo, proterani svoj zemalje, su bili, ja kažem, teroristi, šta su bili, ne ulazi, možda su bili doktori, pravnici. Znači, dovedete ih ovde u Srbiju, puštate ih preko granice da prođu opušteno, bez ikakvog testa, bez ikakve potvrde da su bockani, nisu bockani, i onda nama pričate bajke u Beogradu. Jer time treba da se bavi običan narod. Ne kažem ja sad treba budemo svi političari, pravnici, lekari, apotekari, ali da se bavimo ozbiljnim tematikama. Da ti kažem, ja sam pre mesec dana, ja ne umem te lajvove da snimam, ja se tu tehniku ne razumem. Ma nisam ja umem, ja sam se uključio prvi put, ja kažem, mi je bilo muka više da ćutim. Jer ne mogu, okupim oko sebe ljude koji su trenutno tu, to ne može da se proširi dalje. I zato sam se uključio ovde. Da napravimo nešto konkretno, da uradimo nešto što će ostaviti trag u, ja kažem, budućnosti. Da ne bude samo izvikana priča. Da ti kažem samo, nemoj me prekidati, jesi vidio kad si me pozvao, ti sam upela da se uključi. Naravno. Ja se u to ne znam, ali samo sad ovo da kažem. Kaži sve što pre mesec dana,
u komšinici koja je žena star, invalid, voda sa šetalicom. Znam. I njoj je sin ušli u kuću. I čovek, sin njen, oseti da je neko u kući. Ustane čovek. Da. Često čulo neko. Da. Ustane čovek, vidi čoveka da leži kod njega na podu. I uzme telefon i pošalje meni poruku. I da zna da ja ne spavam, ne ležem rano. Da. Ja pročitam poruku, pola 12 noće je bilo. Poruka mi zazveči. Mića, Sarajevska 45. Da. Dođi, kaže hitno. Ja dolazim, čovek meni prstom ovako pokazuje i prstom mi pokazuje da pogledam na pod ovde. Da, da. Vrata, poslušam njega pošto ima staru majku da žena ne dobije neki infarkt ili šlog od straha. Jest. Pogledam dole, polako, ustanem, pomerim stolicu. Izmaknem se, pomerim stolicu, njega ščepam, izbacim napolje, kažem raus. Da, da. O, ima ih bre, pa evo ljudi dole, evo sestra Aleksandra koja živi dole na stanici, ja kažem Bože na stanici, živi kod ekonomskog fakulteta. Da, da, izvini. Drugi poziv, čovek i žena, čovek ostavio vrata otvorena letnji period, ušli mu u kuću, telefon ispod jastuka je držao, glava na jastuku. Oni su podvukli ruku pod jastuk, ukrili čoveku telefon. Ma da, pa čuo sam svašta je dole. Šta sam se sve naslušao? Evo, to je glava. Da, da. Molim, ali molim. Da. Znači, to su dva slučaja ovde iz mog komšiluka, iz neposredne blizine, iz Sarajevske 45, gde sam ja morala da intervenišem. Da. Ja, ženska. Da, da. Siđem dole u Knjebeni Savski venac, pošto je tu dole odelenje za migracije. Ma, boli ih uvo, pa koliko puta sam ja odlazio dole, to nisam snimao, ali odem dole, kuc, kuc, ljudi, šta radite vi, bre, gde ste vi? Gde je policija? Mene jurite tamo što sam otišao da obavim nuždu, pošto nema WC nigde u Beogradu posle 10 sati, ne radi restorani jer bila je njihova pandemija. Mene hoćete kazniti što sam obavio nuždu na javnoj površini, a ovamo vam migranti prave haos u Beogradu. Ma dajte, bre. Mislim, smeh od teka, mislim. Vidi da ti kažem. Smešli smo ja po tom pitanju. Ja odem dole i kažem im ovako. Ja kažem im ovako, ljudi. Ja vam sad pričam. Ima ih koliko hoćete. Ja vam ne kažem da zatvorite granicu. Izbacite patrole. Jel nećete to da uradite? Ja ću da rešavam po svome. Pa, braćo, mila, znate gde sam radila, znate ko sam. Ja ću to da rešavam na sebi svojstven način, pa da vidimo čije tvrđi. Jeste. Čije tvrđi. Evo, prošlo je jedno izvesno vreme, hvala Bogu, komšije mi se ne žele. Jer ja ne gasim telefon od tog momenta. Da. Pa bi se to desilo ljudima u komšiluku. Da. Jer to su ljudi stari, bolesni, penzioneri, nikakvi, koji zavise od ovo malo mesa normalnih ljudi i koji imaju neku snagu i neko znanje. Da, da. Pa imaju dole svoj restoran. Imaju svoj frizerski salon. Mislim, o čemu mi pričam? Nemam ja protiv njih ništa. Imaju frizerski salon, imaju restoran, imaju kafić, imaju sve. I sve im je dozvoljeno. Opušteno. Sveštavi dobiti COVID propušnice, a mene će da jebe kad hoću da odem do ideje da kupim veknu lebo. Pa ja ću da ga ubijem. Tako je. Sve znam. Ja ću da ga ubijem. Sve znam. Jer ja neću ni da se pacujem, neću ni COVID propusnicu, neću ni prc test, neću ni masku. Ma naravno. Jer meni to znam, ne treba. Znam sve. Znamo sve. E, to je ono što je problem. Zato ja pričam. Zato ja pričam. Da. I zato se ja pitam, šta ćemo mi koji smo normalni? Pa, to je ono... Zbog takih kugaće da zavrnu rukami, da ih boli džon, da bi mogli da odradi. Ja neću to da radim. Ja to neću ne, da radim. Ne, žalosno, žalosno je. Mene je tog spolja normalno pravo, pravo i oči tako i umrem. Tako je. Ne, žalosno je mene što boli, što neki ljudi koji ne mogu da vide svojim očima jer nisu tu trenutno pored mene. Znači, gde se ja nađem u situaciji sa gomilom ljudi koji su iz inostranstva, stranci, znači nisu ljudi koji su, da kažemo, s ovih područja, koji boli ih uvo da, šta vi mislite, da. Šta hoćete. Ma on njih ne interesuje totalno. Oni su došli, prihvatili da su ovde bogom dani. Ja samo čekam, pošto narod, evo koliko je prošlo od prošle godine,
Koliko ja pričam, što, idi otvori samo vrata, dođe Sovica. Ovaj, koliko ja pričam... Ja sam očekivala da će i nove maske da reaguje među tim... Ma kako? Evo, Martina dala javni poziv da se 1. septembra blokiraju sve škole, da se svi zajedno okupimo, da ne dozvolimo deca da krenu u škole s maskama. Šta se desilo? Ništa. Tresla se gora, rodio se miš. Stvori samo vrata, molim te. Ovaj, ne, jako je žalosno, mislim, da pričamo na tu temu. Mi imamo goruće probleme u državi Srbiji, znači ovoj našoj lepoj majici i otadžbini. Znači, mi moramo jednostavno da se probudimo kao narod. Ja sam pozivao i pravnike, i advokate, i davo javni apel, kad su bili oni, ono dešavanje na Ušću, one, što ja kažem, nakarne vrednosti, što uopšte ne promovišu neke normalne stvari za decu, nego promovišu blud, nasilje i ono sve što ne treba. Gde su svi ti advokati i pravnici, hrabri, odvažni i snažni, koji su jaki na rečima, jaki da urade za svoje dupe da zarade pare, šuške? Što nisu došli to veče ili sutradan, ja sam bio na ulici, pa stali iza mene da napravimo armiju, jednu pravnu armiju, da kažu, e, pa pogledajte, ovde rade protivzakonitu radnju, testiraju našu najmlađu decu bez saglasnosti roditelja, za skup, znači javno manifestaciju, na otvorenom, i tu su svi čutali. Marko, Marko, detetu su razvalili, dete 7 godina. Ma video sam, žalosno i strašno. Razvalili su putne krvi. Da, da. A nema, mislim, jako je žalosno, a mi se ovde rasprdamo ko za koga radi. Pa narode, ako ćemo da se rasprdamo ko za koga radi i ko od koga dobija financije i ko jede ili ne jede, ja mogu transparentno snimiti moj frižider sad trenutno, nemam blama, nemam totalno dlake na jeziku. Znači, ajde da uradimo nešto konkretno, ajde da se okupimo, ko što je Damjan pozvao, ja kažem, u sredu, mislim da u 19 časova ili 18, ne znam tačno koliko, pošto dosta ljudi, vidim, sad je večeras napravilo frku oko njega, jer se šeruju priče da on radi sa policijom i sve ostalo, mislim, što je jako žalosno, ja sam prošle godine... Je svaki lik okej koji mi razmišlja normalno. Ma naravno. Damjene... Ne, mene je našta boli, sestro. Sestro, znaš šta mene boli? Evo iskreno ti kažem, ovde me boli unutra. Jer ja sam prošle godine izašao na ulicu. 20. juna je došao kod tene Narodne skupštine. I prišao, prvi kome sam prišao je bio Damjan Knežević. I rekao, brate, šta god treba, tu sam. Jer godinama gledam. Izlazio sam na mnogo protesta, a nisam bio poznat. Mislim, nisam i ja sad poznat, ne znam šta. Niti želim da budem poznat. Ne patim od slave da će neko da me prepozna na ulici. Došao sam i rekao, ljudi, hajde da uradimo nešto konkretno. I sviđa mi se razmišljanje tih ljudi. Mogu ljudi da pričaju šta god požele. Ja sam s tim ljudima delio koricu hleba. Šetao tim gradom. I gledao te strance šta rade. I pratio njihovo dešavanje na ulici. Mislim, nećemo da pričamo dalje na tu temu. Ne kažem da ćete vi da veličate ovog i onog. Da dižete u nebesa. Ne morate, što se mene tiče, radite šta god poželite. Na vama je izbor. Bog dao zdravlje, imate izbor kao na švedskom stolu. Čak imate i ove bockalice, švedski stol. Pa, beži, dobro, solice. Mislim, žalosno jako, ovaj, mene boli duša s te strane. To je moje lično mišljenje. I ja te ljude ću podržavati u svaka doba dana i noć. Kao što podržavam, samo sekund, sestro. Kao što podržavam i Srđana Noga, njegovu ideju o izjavi. Što je jako pametna stvar. Ne vidok nikog da je potpisao izjavu osim Srđana Noga i Damjana Kreževića. Ne vidok još nekog da se potpisao u tom smislu da će se boriti za svoj narod. Ajde, postavite pitanje, još neko potpisao. Imate Srđan Nogo profil na Facebooku. Čovjek snima, evo sad na YouTube-u vidim, aktivirao se, javno priča. Iznosi jako bitne stvari u javnost. Većina naroda ga pljuje, da je udbaš, da je pobegao sa protesta, da je radio za državu. Jeste bio poslanik u Narodnoj skupštini. Ali s tim istim čovekom sam proveo skoro godinu dana na ulici. I s tim čovekom sam... Ma mislim, neću da pričam, ja kažem, mnogo toga znam. Ova moja glava luda, mnogo stvari zna. I ima čak i informacije i pismene dokaze. Ali nije na meni da ja donosim pravdu, da raznosim poštu tuđih ljudi. Da prenosim šta je neko drugi rekao. Imate svi opciju, uključi se uživo, uživo se uključite i pričajte. Meni je samo žao što se mi razvodnjavamo kao narod.
Da li ćemo stati iza ove ovde zastave gde piše nema predaje i boriti se za ovo ovde što je na mojim grudima? Ne. To je jako žalosno. Znači, nek nam Bog svima stavi krst na kraju našeg života i kaže častan si bio, nečastan si bio, ideš na večna lovišta ili ideš u nevečna lovišta. Što je jako žalosno. Ajte, narode, da se mi ozbiljimo. Da uradimo nešto konkretno, pametno i ozbiljno. Da ne pričamo bajke. Tu sam otvoreno, imate moj broj telefona i ovde na YouTube-u sam ostavio i na Facebooku. Ukinuli su mi da mogu da se uključujem uživo i s ovog novog profila, pošto imam dva profila, Marko Dujković, nemam 20, 30, 150 lažnih. Imam samo pauzire to, ne znam šta, uključio se vratno u film. Tako da pozovite slobodno, izaći ćemo kao narod na ulicu. Evo opet, ako budu sad krenuli da nam zavode ovaj red u državi, pošto se svi sad svađamo između sebe, oko tih propusnica, pa da se vidimo na ulici, da vidimo šta ćemo da uradimo. E, to je ono pojma. Evo koga mi najavili su sad od nedelje krizni štab. Znam, pa sve znam. Pa novi krizni štab, nova pravila, nova igra, nova priča. Znači, dobio evo, je direktivu iz Brisela. Dečko se rasprdeo, rastalo sam se danas, ja dobijem proliv. Da ti kažem, to sam rekla i Martini, koliko sam bila pobesnila, bila sam crvena u licu kao bulka. Ribala sam patos kod da sam ribala Brnabiću. Da viš kako se sija patos, ine, do duše pločice su, nije patos. Da. Da viš kako sam oglancala, nikad bolje. Verujem ti. Da je stresa nervozu na fizički rad. Jer ja da šetam mnogo ne mogu. Ma ne, ma sestro, nije problem u šetanju. Ja, mislim, sad ne mogu trenutiti da šetam. Mogu da snimim narodu ako mislite da ja lažem nešto, da sam povredio dva prsta. Nije problem u šetanju. Ja hoću dela. Ne samo ja, nego ceo narod. Da uradimo nešto konkretno. Jel smeta ovo? Promenit ćemo. Jel smeta ovo? Promenit ćemo. Mi kao narod, da. Složni. Znači, sabrani u jednu priču. Kad je bila odbrana Ustava, koliko nas je bilo? Ba, smešno. Šaka jada. Ali smo bila glasna masa. I oni su morali da kažu nekome iz policije, oni su pripadnici jednog reda i reda, Mira, prišli meni. I rekli, ovo ti je prvo upozorenje da prestaneš da pričaš na megafon, sledeća je kazna, treća opcija ti je hapšenje. Pa ti bira čega hoćeš. Ja sam rekao, nema problema, ja sam svoje rekao. To je otišlo u etar, snimljeno je. Bio je brat Atske Lada snimio, ja nisam snimao. Ko hoće nek posluša kod Atske Lade na kanalu. Znam, pa bio je tu, pa bila, pa ja sam bila tamo. Čemu mi pričam? Znači nisam rekao neistinu, nisam rekao, jesi sestro, časno pošteno sa nama si bila. Ali dobro, mislim, vreme će, ja kažem, meni je samo jedna stvar jako draga, onako iz srca, iz duše. Vreme pokazuje ko je ko, ko je kakav, ko je ovakav, ko je onakav. Vreme će sve pokazati. Neću ja da otvoram oči ljudima. Da li je neko radio za ovog ili onog, da li neko finansira ovaj ili onaj, da li... Ma ne interesuje me totalno. Ja sam čak i snimio, imate live nakon mene na kanalu. Narod Srbi, izvini se što nisam isprotio. Imate live kod mene na kanalu. Gde mene zanima ko je, kakav, ko je, zašta, zbog čega. Ja za ljude koje znam uživo, s kojima sam, da kažemo, provodio vreme, znam su časni i pošteni. A za ove ostale što se udaraju u grudi i što ne znam šta radim, nik me ne interesuje uopšte. Ja sam samo veliku grešku napravio u životu. A to je moja lična greška. Što sam čovek, idem srcem i ne razmišljam glavom. Pa odlazim, ja kažem, i budem sa ljudima, pa posle najebem. A najbol sam puno puta u životu. Valjda mi je to sudbina, da najebem pa da shvatim. Ali više nema priče. Nema Marka Dujkovića u nijednom pokretu. Ubatiše me ovaj SNF pokret, nisam u tom pokretu. Pokušali su mnogi ljudi da me kupe za razne i pare i sve ostalo. Nisam me ubacili, nisam čula. Ma, u SNF pokret su me ubacili da budem administrator na stranici, da se angažujem društveno-politički, da budem promoter te cele priče. Ono ne interesuje me uopšte. Znači, ne interesuje me ni jedna organizacija gde neću ja da učestvujem u tom smislu će biti narod običan. Nema poznatih ličnosti. Nema bivših opozicija. Nema nikog. Običan narod, poput mene i vas, koji ovo gledate, nema priče ostale, ne zanima me niko više. Jer dosta sam ja lupao svoju glavu, dosta sam ja padao na pod, pa ustao, ja kažem, ko Feniks iz pepela, pa ovde imam, ja kažem, situaciju da me, ja kažem, lepša polovina uzme pa me gleda, razumeš, kaže, budalo jedna,
Pa ja stanem, pa se gledam u gledalo i kažem, koji sam ja mentol, a neću to sve više dozvoljam. Znači, idemo ispravnu priču. Ili ćemo da radimo kako treba ili da se ne pomerimo dok se posao ne završi. Ugasimo ovo, nema me više. Znači, ako nećemo da se okupimo... Izvini, sestro, izbacuje mi prazeni telefon. Ugasi se ovaj telefon, pošto slabija moja baterija. Tako da, ako misliš, nešto ugasiti, nego telefon prazna moja baterija. Samo da završim rečenicu, molim. Naravno, sestro, izvini. Da završimo posao, da se ne mičemo dok se ne završi posao ili ništa. Baš tako. Znači, to je poenta. Ja kažem, ja nemam svoju decu. Imam, ja kažem, Martininu decu s kojima živim u kući. Evo ga tu, mališa, jedan, znate ga svi, junior, što ga ja zovem. Znači, evo ga, malo se nešto prehladio, nema koronu, nemojte se plašiti. Znači, prehlada je obična, pošto svaki godine imamo grip. Čekaj, dođe vam da te vide ljudi. Znači, imam, ja kažem, i ćerku od Martine Auroru. Znači, nema tu priče mnogo. E, za njih, ja glavu dajem. Nisu moji, a kao da su moji. Jer sa mnom provode vreme i 9 meseci su sa mnom u životu. Ajde, lesi. Vidi, ja nemam dece uopšte, ali imam ovde komšinske, pa kao da su moje. Ma, znam se. Slušaj, evo, kaže jedna žena, Radmila se zove, Marko, ne možeš sam ništa. Mo, znam ja to, pa ja to znam odavno. Narod kao svi pod depresijom. Čuvaj zdravlje, vidjet će oni šta će uskoro da se dogodi. Biće im kasno, ljudi su prodali se za siću, pa i upravo je žena. Pa, ja kažem, svako ima svoju cenu, samo je bitno za koliko će da se proda. I šta će da uradi. E, pa ja nemam cenu. Ja nemam cenu. Ja nemam cenu, nikad nisam ni imao. Ja tako nemam cenu. A dobro, ja kažem. Ja nemam cenu. Vreme će pokazati, sestro, svoje, to je ono najbitnije. Jesi mene čuo šta ti ja rekao? Šta kažeš? Jesi ti mene čuo šta sam ti ja rekao sam malo pre? Moguće da jesam, moguće da nisam. Nemo mi zameriti jer čitam komentare i onda... Jer na dve strane mi stižu komentare. E, sad ću da ti ponovim. Sad ću da ti ponovim. Ponovi, sestro, slobodno. Ja nemam cenu. Tako je, pa znam za to, sestro. Pa znamo se uživo, mislim, nema tu priče mnogo, jer kažem, mi se znamo uživo. Meni je to najveće mirilo. Ja mogu samo da jedem, da ubijem ko mi stane na put. Tako je. Mene nema, a oč nećeš. Ma naravno. Ma to je poenta. Da kaže, ko propusnica, maska, vakcina, možda dobije... Pa evo mene javno i glasno i jasno, kažem. Gde ste mene videli u nekoj prodavnici, na nekom skupu, u policiji, u bolnici? Gde ste me videli sa maskom? Samo mi to recite. Nema maske kod Marka Dojkovića. Nema. Ušao sam u njihov štab, bez maske. Ušao sam u Lešće tržni centar, bez maske. Ušao sam u dom zdravlja, bez maske. U policiji sa sestrićem bio, bez maske. Pa posle toga ponovo bio u policiji, ne zbog sebe, zbog drugih stvari, bez maske. Kod inspektorke u kancelariji, bez maske. Nema maske za mene. Ma kakva maska, bre? Ja i ovako ne mogu da dišim još da mi začepiš nos i usta i gotovo. Evo, ja javno kažem, 2 meseca ja mučim muku s nosom. Imam čulo mirise, imam sve, ali mi je 2 meseca nos 80% zapušen. Fascinantno. A nemam nikakvih problema. Nemam, da kažemo, nikakvih simptoma ove njihove izmišljene pandemije, niti imam problema s nosem. Ja kažem, ok, imam problema u smislu, nisam mogao da se bavim sportovima koji su vezani za vodu. Ali ja 2 meseca, meni je nos polu zapušen. Znači više od pola. Čemu mi pričam? Šta bacaju? Oni sami znaju. Da privodimo mi kraju, sestro, pošto moram da saniram ovog dečka, da njega saniram, ja se narodu izvinjam što prekidamo, uključit ćemo se ponovo uživo. Ima, ja kažem, tema konkretnih gde treba da razgovaramo, o čemu treba da pričamo. I ja kažem, ima i dešavanja koje će se dešavati u skorije vreme, živi bili pa videli. Ako dozvolimo, imat ćemo propusnice za bazene. Sačekaj ti mala. Imat ćemo, ja kažem, sve ostalo, o tom potom, ako budemo glasni, nećemo imati, ako budemo ćutali, imat ćemo sve što požele. Tako da, narode, uzmite se pamet u glavu, pa se vidimo. Sa mnom si na vezi, pa tu... Tu smo, sestrove, pa evo da primeš, sovice.
Šta da ti kažem? Još jednom, pomaže Bog narode, hvala što ste bili večeras odvojili vreme za ovaj, da kažemo, video uživo. Možda nisam rekao neke konkretne teme, možda sam i rekao nešto konkretno. Nemojte uzimati, sad ja kažem, da sam nešto pogrešio ili nisam pogrešio, desi se, ja kažem, greška i u izgovoru i načinju je... Živi način, ljudi greši. Ma naravno, živ čovjek greši, mislim, to nema šta. Tako da, vidimo se, ja kažem, možda i sutra uveče, vidjet ćemo, ja kažem, kako vreme bude dozvolilo. Toliko od nas. Pomože Bog narode, braći i sestre. Bog ti pomogao i čuvaj se, brate. Bog ti pomogao, sestro, svako dobro ti želim. Uvek, ništa ti ne mogu, ajde, živ. S Bogom.